Pošteni narode, Balkana i dijaspore, dobrodošli u još jedno izdanje emisije, dva, možda tri, gde ćemo u 14 časova i 0 minuta upaliti klimu, odmah da hladi, jer ovde je pakleno vruće. Meni baš nije, jer sam ovaj debeli duks. A bit će još paklenije, jer sa nama je lik koji, kada kaže hell yeah, poludi masa, skaču, svi vrište, svi skiče, svi urlaju, svi zovu na Viber. Prošli put smo imali totalnu ludnicu od emisija, očekujemo isto i večeras. Dragi prijatelji, Stefan i Stefan, ne, promeni. Stefan, ne, prvo Stefan, pa Stefan. Pa Stefan. Jer ja neću, molite, ja samo malo, ja neću raditi. Potrebno je da on bude prvi. Okej. Okay. E, ovo je bolje. Okej, okay, ajde. Tako. Ajde, šta, što moje Stefan da stoji ispred njega, da, a njegov ovako, Stefan? Pa onda mijenjaj, neka stavi njega ispred, neka mene. Nema veze, nego sad ovako ostavim, razumiješ, Stefan i Stefan, to. Dakle, dragi prijatelji, Red televizije, emisija 2, možda 3, od 14 časova do 16, vrhunska zabava, nikad ne znate šta vas očekuje, totalno ludilo danas, obećavamo, pravimo jedan neoficijalni casting, to ćemo vidjeti, dogovorit ćemo se tokom emisije. U toku emisije ćete sve pratiti, sve će se dešavati. Ocenjivat ćemo sa jednim vrhunskim stručnjakom koji, evo, da čapili smo presedan upravo zbog njega, jer on je jednostavno čovek koji zavređuje svu pažnju i poštovanje i naravno minutažu koju, ovaj, kada dobijemo priliku da se dogovorimo za gostovanje, moramo da ovaj ponudimo, znači, a to je premium mi priča. Mi obično na samom početku izgubimo, kako se zove, jedno 15 do 20 minuta, sami onda uvedemo gosta sami, ali ovaj put smo shvatili da svaki sekund koji izgubimo smo baš izgubili. I tako onda je bolje da on tu počeka malo vreme. Dva sata sa njim. Vreme je dragoceno. Dakle, čovek koji zavređuje svo poštovanje i jednostavno, drago nam je i čast nam je ovaj, što je tu sa nama danas, čovek koji će na stručan način, na to kažem, iz prostog razloga što je pre, ne znam, par dana izbacio ovaj kaver jedne pesme. A nije kaver, njegov, to je oficijalna. Na njegov način, to je njegova oficijalna pesma, ali je ovaj, zapravo napravljena varijanta kao po pesmi po kojoj on postao popularan i sad. Pesma je postala popularna zbog njega, ja bih to tako. Može tako da se kaže. Na našim prostorima svakako da. Nema šta. To sigurno, znači, su ljudi počeli u posljednje vreme, ako ništa drugo slušaju, upravo zbog čoveka koji je sa nama u gostima. Dakle, sa njim ćemo, jer ima sav kredibilitet mogući da komentarišemo i ljude koji su se prijavili za pesmu za Euroviziju i da vidimo kakva je to kosmička nepravda načinjena i zašto ova pesma i ovaj čovek ne idu na Euroviziju da nas predstavljaju ove godine bez ikakvih takmičenja, glasanja i bilo čega. Sa nama u studiju, jedan jedini, neponovljivi, premium content, hell yeah, Marko! Helija. Gde si, Mare, kuću? Dobro, ja došao. Gde ste vi, prijatelji? Gde ste, ekipo? Evo, brate. Mi smo se družili sa tobom, pa nekih ima pola godine, ja mislim, kad si bio kod nas. Da, bilo je i stvarno izgremljalo super. Znači, vi ste omiljeni mediji sa kojim volim da sarađujem, tako da hvala, stvarno... Hvala, drago nam je. Odlični ste, znači, stvarno ste svestrani i pozitivno ludi i sve ku. Da. E, ta emisija je prošla genijalno, onda smo mi morali malo da sačekamo čisto da se ljudi još više užele i sad da ponovimo istoriju. Ma, bit će još gostovati, pa kreće prijatelj mog kanala. Tako je, zašto sam ovo rekao, kako me ovo nervira sad, znači kad budem naučio da koristim ovaj Apple, oni će izbaciti Touch 5. Znaš, kad ja budem totalno znao da koristim ovo, oni će da promene nešto, na, i onda će biti kao da nemam ruku jednu. Što se da kažem, zašto sam rekao kamer? Sada ću ja ukucati ovde Marko Jack Red TV. I imamo tamo zapravo insert 1, gde si, da li sečen, dobro. Evo si ga, 3 minuta, jel? Tako je. Ali pazi, to je what is love, da, je, dobro. Šta je ljubav, nemoj me povrediti. Znači, ovo je moja pesma. Bravo. Razumiš? Da. A what is love imam premium cover, ajde uđi i na TikTok. Da čekaj, sad ću polako, Marek. Pokažemo i ovo. Ne, da razjasnimo ljudi, pošto mnogi ljudi mešaju... Mare, hoćemo da razjasnimo, pre svega, kako si? Odlično, fenomenalno. Kako živiš, brate? Pa, super, da kucamo drvo. Srećno ti Nova godina i praznici i sve, nismo se videli. I Kineska, evo, za 6 dana. Sad će za koji dan. Si dobro, kako je privatno ono? E, privatno je sve super, do duše, mislim, navikao sam da imam neke turbulencije u privatnom životu i ovako i onako. I ovaj, ajde da kažem, dobro je, ali šta je najveći problem? Što nikad ne bude onako kako isplaniraš. Čak i kad se trudiš da sve bude po pesu.
sve bude kako ono hoće, ali ajde da kažem da je super. Ali ide, ide ono, znaš, sklopi se samo od sebe, jeli? Da. Ja imam, brate, volim da kažem, sve sam isplanirao još samo da propadne. Znaš, i to volim da kažem zato što i slične stvari. Lepo si rekao. Slične, a tako je u mom slučaju, bukvalno. Pa da. Isto, brate. Ne, isti smo ti ja, brate, kad pogledam zapravo. Slušaj me ovako, bre. Sad ne znam kako si ti osjećaš povodom toga, ja to pričam dobro. Šta sam te da ti kažem? Prošli put, dakle, kada si bio ovdje, smo pevali, igrali, zezali smo se, družili smo se, hiljada ljudi je pozvalo na Viber. I sada ćemo također staviti naš Viber broj. Znači, napisat ćemo broj telefona, Viber, mogući su pozivi, možete pozdraviti Marka, možete da se javite, postavite neko pitanje, pohvalite pesmu, kažete ko je vaš favorit, na primjer, za odlazak na pesmu za Euroviziju, da li mislite da Marko treba da ide sa svojom pesmom, da li je treba da ide, da li da narednu godinu da priprema neki hit, šta već, eto, tu smo da se pokonsultujemo, da porazgovaramo, malo da prokomentarišemo sve ove pesme koje su već prijavljene i koje su u opticaju. Privatno kažeš dobro je, skoro si se pohvalio da si kupio si novi auto. Tu sam kupio Čaletu auto, isto je 407 kao moj. A kasnije planiram... Kako ga zoveš? Biće interesantno ljudima, kako ti ih zoveš u svoj auto? Lav. Lav. Zbog logova, jeli? Zato što je Lav, jeste Lav. Ali kako, brate, uživam u vožnji, kako kida, kako gazi, kako besne piče. Ne, poštujemo, mi poštujemo. Ali onda da, ima na kraju klipa, kaže, o ne, radar. Nikad više neću da vozi brzo. Tako da je, Mare ima i edukativan moment u svojim klipovima. Čak sam izbacio i onaj klip kako da ljudi voze po poledici, mali gas u što veći stepen prenosa. I kad je neko pitao iz automati kako se vozi na mali gas ili prebaciš u jedan, ljudi misle da je prva brzina, da kažem, najbrža brzina kod automatika, ona je zapravo najsporija, prebaci se u takvom režimu da možeš da ideš za brde. Tako da imam i dosta ću još kosti. Znači, edukativne priče, čekaj, ti se razumeš se u kola dosta? Kako ne? To nisam znao. Pa ja sam veliki auto entuzijasta. Iako ljudi gledaju najviše moje smešne klipove, ja imam svestan kontent, imam tu i u vezi automobila. Snimao sam i par klipova sa mojim motorom, planiram da kupim i 600 kubika motor. Hondu, CBR, inače, ranije sam preprodavao motore, vozio sam svašta. Opet ću da vozim, imam fulla kategorija. Eto, to je nešto što ljudi možda nisu znali. Da, volim automobili, motore, čak mogu da kažem da su mi strasto žena automobili. Brate, ja moram da... to sam sljedeće pitanje bilo. Sljedeće pitanje je bilo šta se dešava sa to devojkama, ženama. Da li si uspeo možda uz ovo What is love ili šta je ljubav, nemoj mi povrediti nikada više, da odgonetneš šta je ljubav i da li se javljaju neke potencijalne devojke. Imaš devojku, šta? Pasti, što se tiče toga, to ću da... Ja volim da to ostavim, da bude onako tajno, zato što... Mnogo interesanti... Ajde, ne povrediš nekog, nemoj mi povrediti, ne povrediš sad neku devojku koja kaže... Da, a inače što se tiče ljubavnog života, turbulentno je, stvarno je turbulentno, zato što nisam tip muškaraca koji voli da menja devojke, već kao neko koji je navikao na dugogodišnju vezu, volim da imam kompletan odnos, da se spoji i ta hemija, i fizički izved. Znači, tu je potrebna potreba. Da, znači, ali mnogi me kritikuju zbog toga, pogotovo prijatelji kažu... Da zbog toga što kao imam velike kriterijume, po navodnicima njima je to veliki kriterijum da devojka i lepo izgleda i da bude dobar čovek i da se emotivno poklopite, dobro što jeste jako teško, ali oni meni kažu ja ti si perfekcionista, to nećeš nikad naći i zato ti nisu uspjele neke veze. Reku, dobro, važi. Idem ja svojim klipom. Ma naravno, pa... Je li ovo klip, kako izgleda kada zvorim da izvodim? Može. Stari, ne, mora, nego je to taj, jesam ga pogodio. Ne, nije taj. Nego? Evo ovaj. Ne bre, kucaj na... Ne bre, ne. Čekaj, ušao sam ti na Instagram sada. Na TikTok uđi. Ušao sam ti na Instagram sada. Ne, bolje uđi na TikTok. Kucaj What is Love premium cover. A možda pustiš i sprdnju. Hoću prvo ovaj klip da pustim, zato što je meni to fascinantno. Ljudi, sada imaš ti neke ljude... Gde nam je, kako izgleda kad zaboravim da izvodim? A, to je na TikToku ono što sam. Na Instagramu. Ne Instagramu, može to. Mare, nemoj zezati, gdje je to? Pa na TikToku. Znači, pusti na Instagramu, ja sam htio da pustim. Ovaj klip što sam prvo pokazao, pa šta ne? Pa nije taj, čekaj sad. Pa izvodi ga, Mare! Vidiš da nisi zaboravio da izvodiš, izvodi ga, slušaj. Dobre, čajče, slušaj. Znaš zašto još ti kažem? Zato što je ovaj klip mnogo jak. Sada ne znam ako nisi izvodio. Nisam, Vuce, idi na TikTok. Mare, čekaj, čekaj. Pa zato što mi oči za čestitke, brate. Čekaj, nije. Stani, sad ću naći, okej. Stani, je li ovo taj klip što on traži?
Idi na TikTok bolji, kucaj kako ti izgleda kada sam zaboravio da izvadim Marko Jack. Brate, ja sam htio da mi pustiš What is Love Premium, jebo mi te. Pustit ću te, Mare, polako. Pustit ćemo 2 sata, pričat ćemo o svemu, sve ćemo pustiti. Dobro, ajde, pusti, ajde. Kucaj na search, kucaj na search. Evo, Nađa zove. Ajde, vidimo šta će Nađa. Halo, Nađa. Nađa, da li se čujemo? Ne čujemo se, televizor slušaj. Ida, what is love, baby, don't hurt me. E, Nađa, jel možemo na video, Mila? Mare, mnogo te volimo! Hvala, volim ja vas. Hvala. Ali stani, Nađa, stišaj TV. Bojko srce za moj fan. Stišaj TV, slušaj nas u slušalici, Nađa. Nađa, moraš TV da stišaš, sad ću biti u tebi. Vidiš ono, tek sad vidi Marka koji se da... Nađa. Hvala, baterija. Nađa, Nađa. Žali smo. Nađa. Niste stišali jer slušate na TV i ne čujete nas. Kad slušajte nas u slušalici, Nađa. Stišali smo TV. E, slušaj sad ovako. Jel možemo na video da se prebacimo? Nemojte. Dobro, nećemo. Nemojte. Jeste ovdje negdje u Beogradu? Gde ste? A, ne bih, u Požarevac, kod Mareca. U Požarevac. Dobro, ništa, hvala vam, hteli smo da vas pitamo nešto, da nam učinite jednu uslugu, ali nema veze. Ili imate neko pitanje za Mareta, da li mislite da pesma Šta je ljubav, nemoj me povrediti, nikada više može da ide na Euroviziju? To je najbolja pesma na svijetu, to je meni omiljena pesma. Jel vam tako zvoni telefon? Da. Ajde, otpevajte nam malo, pratit će vokale, ajmo. Šta je ljubav, nemoj me povrediti. Nikad više. Dobro, hvala. Divne ste, djevojke, čao, čućemo se, idemo da pustimo jedan klip o kome smo pričali. Dakle, šta hoću da ti kažem? I prošli put smo to kao, znaš, ljudima nije jasno, jesi ti sprdaš, jesi zezaš, jesi ozbiljan, jesi ovaj sprdan. Pa normalno da si sprdan, i dolazi burazir. Jeste i vi ozbiljni jer si sprdate? Mare, slušaj me. I posle nekog, znači, pritom mu je to klip od ranije neki. Ma imam ja i nove klipove. Pa ja sam glumac i pevač na mom profilu. Marko, pokušam da ispričam i priču. Sad ako je neko retardiran pa misli to bukvalno, evo neću da mu kvarim, slobodno nek misli. Onda za njega treba i onaj natpis kad igra video igrici da pošta ograničenje, što ideš 300 na sat. A stvarno ne kapiram ta debila pitanja, ne mogu, majke mi, ne mogu. Jer se isprda, pa ko se ne isprda na internetu, Bože me sačuvaj. Pokušavam da objasnim o klipu tom i dalje. Daj mi sekund samo jedan, da nađem klip. Napiši kako to izgleda kada sam zaboravio da izvadi Marko Jack. Kako to izgleda. Izgleda. I normalno, ljudi, eto, da rešimo misteriju na vašu ogromnu žalost. Marko Jack se sprda i glumi sve vreme. Šmrc, rešena misterija. Slušaj me ovako. Ovo je klip, znači, neki od ranije, misli da si ga ti repostao ili nije mi važno. Taj. E, polako. Ajde, pusti. Znači, da spremite ton, pustit ćemo i pazi ti njega sad šta on dečko uradi. Razumiješ? Gledaj ti sad, ovo je tako genijalno da ovo nema dalje. Obratite pažnju. Ček, da li je to taj klip? Jeste. A kako izgledam kada za... Ajde, nađi ti život. Jao, život. Dobro, ja ću pogledati ovaj ako nađe... Ne, moramo ovaj sad da pogledati. Čekaj, kako da ti ja pošaljem tu? Pa, brate, na TikTok, preko TikTok. Ali na tvoj TikTok, zato što sam ovdje na tvom profilu sad. Čekaj, stani. Ajde. Kako ne možeš da nađeš? Pa ja mi da sam naš... Kao da je disablovan internet, čekaj. Čekaj da uđem na Instagram, ja mislim da ima... Evo ja sad, imaš ti to na Instagramu, nego ne znam gdje je tačno, čovječ. Ček, sad ćemo naći. Ne znam gdje je to tačno, brate. Evo, onda izdej, kako to izgleda kad sam zaboravio da izvinim, evo ga. Evo, znaš gdje se nalazi? Pored ove torte, što me... Nađi to. Evo, znaš to. Dobro, samo trenutno. Znači, gledamo, slušamo, obratite pažnju. To izgleda... Puštaj. A kako to izgleda kada sam zaboravio da izvadim? Pa to izgleda ovako. Jao, zaboravio sam da izvadim tepsiju za goreći hrana. Šta je ovo? Jao! Nemojte imati prljave misli, rođaci. Ja mogu da ispričam story time kako sam prekao ovo ljude? Tebra, kako je ugasio, brat, da? Nemoj da imate prljave misli, rođac. A čekaj da nađem još jedan klip. Napiši, čekaj vidim da možda naći. Ajmo sad ovako. Ispod toga nalazi se pesma. Dakle, premium cover, premium content. Šta znači premium content? Premium content, pa eto, ljudi misle kao da sam ja nešto umišljen, DDG, Jovana Jeremić, bla bla bla, to su njihove reči.
Ali to je brendiranje. Ja sam sebe promovišem. Znači, ja sam sebi i menadžer, i PR, i režiser, i kamerman, i sve. Bukvalno sve. Znači, mnoge kadrove imam, kao što ima Don Marco Jack Boss serijal, što ću ja da nastavim da snimam. To je sve moja režija. Inače, ja sam sam sebi na mom TikTok kanalu i producent, i glumac, i pevač. Kako će ljudi da shvatite? To me apsolutno ne zanima. Između ostalog, kada ste vi videli nekog da neko nekog podrži istinski, iskreno? Evo, mi te podržavamo. Dobro, vi da, ali mnogi ljudi hejtuju sve i dobro i loše. Pa evo Cristiano Ronaldo. Po mnogim je on, ajde da ne budem vulgaran, kao devojčica, ženski petko, umišljen. Ima milijardu pratilaca na Instagramu. Pogledajte šta je sve postigao. A šta je bio? Siromašan jedan fudbaler u Portugalu, bio onako mršav, bio onako skoro siromašan. U početku bio i prosječan fudbaler u Sportingu. Svi su ga, nikoga nije shvatao za neku ozbiljnu zvijezdu. Šta je napravio, pogledajte. Tako da svudi tako u životu. Znači, treba ali vjerovati. Ja to, ali da vam kažem nešto, mene hejt istinski loš. Ja obožavam hejt. Toliko volim da ih sprdam, kad ih isprovociram, pa vidim da me mrze. Ja još tolivam ulje na vatru. Znači, namjerno to radiš? Pa ja svo vrijeme glumim. Neko kaže glumim budalo, ono, neka ja glumim, ja imam svoje giftove, ljudi naruče i čestitke i ljudi... Jel ima love tu, brate? Mislim, ne sad da me pitate da ti ne pravim problem neki, nego... Pa ima tu problema. Nije do love, nego vidim da ti stalno nešto kažiš. Mislim, možda toga da se živi. Konstantno čestitke snimaš. Pa snimam, ali to je više, znači, ono, za moje fanove i jednostavno ljudi naruče i... Ljudi, eto, vole da mi giftuju, ali to je, da kažem... Hoćemo da kažemo ljudima šta planiramo da uradimo nakon što završimo emisiju sa pesmom Šta je ljubav. Jer, mi smo televizija, Mare, i sada gledaj ovako, ja ću vas staviti u full screen. Dajte mi ovo full screen. Znači, ja sada ne mogu da pustim, Marko, ovo, da čujemo tvoju pesmu, jer na televiziji mora nešto da se dešava sa slikom. Mora da ima spot. Moraš da imaš spot. A ovakva pesma i ovakav lik... Ajmo jedan spot bez devojaka, pa drugi ćemo sa. Da snimimo spot ovde, posle emisije. Ne, sad uživo, jel ćete da otpevamo? Ne uživo, hoćeš uživo otpevaš? Može playback, ali posle emisije, ovde, snimamo spot. Pa, slušajte, ako, što da ne, za vašu televiziju i ako hoće neka devojka, obožavateljka... Ako je tu, da. Ali uslov je, moj uslov je da bude bar 20. 20 plus, nećemo decu, znači 20 plus godine i to je to. Da se ne bi... Ozbiljna priča da se pravi ne neka parodija sprdnja, znači da ne bude nešto provokativno, nešto bez veze, jer je to moj stil. Ja mislim da su ljudi siti i nemorala i bez ukusa. Ja hoću da vratim onaj vibe iz 80-ih, 90-ih i 2000-ih godina. Mare, ajde da poslušamo. Krenuli smo. Znači, nećemo u full screen, nego ćemo ovde da sedimo, da uživamo. Može? Slušamo. Pesmu. Hit. Ja dao bih sve, sve za tebe, svu svoju ljubav, a ne veruješ. Ako si ti, ti zapravo, reci mi šta je ljubav. Nemoj me povrediti, povrediti, nikad više. Šta je ljubav, nemoj me povrediti, povrediti, nikada više. Ja dao bih sve, al ne mogu, jer sve se ruši, ruši ko u snu. Al teo bih spasiti nju, pa reci mi šta je ljubav. Nemoj me povrediti, povrediti, nikad više. Šta je ljubav, nemoj me povrediti, povrediti, nikada više. Ne želim drugu, ni jednu drugu, jer ti si važna, važna. Dotiri me leče, zaboravi probleme, prepusti se. Šta je ljubav? Nemoj me povrediti, povrediti,
nikad više. Šta je ljubav, nemoj me povrediti, povrediti nikada više. Ljubav. To nam recite, odgovorite na ono pitanje, šta je ljubav, da li je ljubav ova pesma, da li je ljubav ovo što Marko radi i što pokušava da propagira i vama prinese kao poruku, da li je ljubav, šta je za vas ljubav, totalno je nevažno, da li ova pesma može da ide na Euroviziju i da li ste u prilici, opciji, u opticaju i mogućnosti da dođete ovdje kod nas da snimimo spot za šta je ljubav, nemoj povrediti nikada više, nema kratke reklame, baš kratke i vraćamo se vrlo brzo. E, to ti je to, znači, leva od srca. Hvala ti mnogo što si namestio, bilo nam vruću studiju, nije naradila. Tu nam je klima Gija, namestio nam je klima. Ajde, pa se vidim. On inače radi sa klimama, zovemo ga Gija i onda klima Gija. Inače radi s klimama, zovemo ga klima Gija, jer kad hoda, vrate, hoda nešto ovako. Klima. A inače je visok momak, ali kako mu je jedna noga kraća, i onda kad pitu je li veći od vas, mi kažemo čas jes, čas nije. Kline, klima. Kliza, pa vjerovatno. Jedan moj malo kraća noga, nije. Dragi prijatelji, šta je ljubav, nemoj me povrediti nikada više. Marko Džek je sa nama. Mare, ok, snimit ćemo spot. Sada ćemo da malo prokomentarišemo neke pesme za Euroviziju. Da li si ti uopšte nekada razmišljao o tome? Da li bi otišao? Da li je muzika u stvari tvoja ljubav i pasija? Kad čuješ ko svide, si vidio tu sebe. Mnogi ljudi nisu znali da sam ja bio u Prvom glasu Srbije. Stvarno? Da, da. Ali izbrisan je klip, ali možete da se dogovorite sa Prvom, da pitate, da iskopate. Bilo u Prvom. A šta si pevao tada? Pevao sam Bolesti od ljubavi. Ali mogu da otpevam i refren samo za moje fanove? Ajde. Šta je ljubav? Nemoj me povrediti, povrediti nikada više. Šta je ljubav? Nemoj me povrediti, povrediti nikada više. Kako ga je začinio na kraju. Đole je zapakao. Đole je suzu pustio. Kako ga je začinio na kraju. On gleda kroz ovo i tako uživa. Ali ovaj thriller. Znači, Đole, nadam se da ti je ovo... Si dobro, Đole. Si dobro, bro. Klimni kamerom, ne znamo mi. Ako ne možeš, nema veze, slobo. Jesi, znači. Nije tvoja kamera, klimni opet. A da je ženci kameru... Daj njegovu kameru, klimni Đole. Dobro je, Đole. Samo da znate da nijedan Đole nije povređen dok snimanja ove emisije. Ne, ali eto ljudi nikada da znaju. Više. Ne, da vide kako zvuči uživo, da nije koristio, ti nisi skoro uopšte koristio autotune i to. Nisi ni malo autotune stavio. Jesi malo bar, jesi malo. Da vidite, sad ću da kažem istinu kao neko ko se ne plaši ničega i nikoga. Kada vidim ko sve snima muziku, neću nikog ne imenim i da pljam. Jer ja sam dobro, čovjek koji mrzim. Ovako, kad čuješ današnju muziku i sve kada to. Kada čujem ko sve snima. Ja sam ubeđen da ću da pokinem i neću da se smirim. Ulažem i sva sredstva, i materijalna, i što se tiče ljudi. Zato što najbitnije je da ljudi čuju za tebe da imaš hype. Kad imaš hype, onda je sve ostalo ovako. Sve da, dođe tebi, tvoji, da dođu tvoji kvaliteti do izražaja. Jer sada, bukvalno moja baba može preko autotune da pusti. Ja sam on producent Eriku, inače još uvek nisam njegov identitet otkrio u potpunosti dok se ne zavrti ova priča. Bože zdravlje, uz vašu pomoć i pomoć mih fanova i gledalaca da ovo dođe do nekih epskih srazmera i onda ću da, to će biti najveći uspjeh i mog producenta. Jer mnogi ljudi neće da kažu istinu da su najveći heroji producenti i oni koji rade muziku. Jer lako je tebi da otpevaš to što si ti svaka čast koji je producent i tekstopisac sebi. Ja poštujem tako je najviše. On je sam svoj gazda i to je to. Ali oni koji ti radi muziku su najveći heroji. Ja sam rekao to mom drugaru, rekao koji je inače iz Hrvatske i eto... Producent. Da, to što je neko ili Hrvat ili Bosanac ili Musliman, šta god da je, pa i Rom, to nema nikakve veze, bitno je kakav si čovjek, ja ljudi delim na dobro i na loše. I veliki pozdrav na prvom mjestu za moje fanove Srbije, iz Beograda, zatim za Hrvatsku, Bosnu i ostalo. Kendi voli da kaže, Kendi reći. Da, i mi smo dilimo, da. Pa ti si isti kao Kendi, ti si isti kao nas dvojica. Da, bukvalo imi tako dilimo ljude na dobre i loše i ako si dobar ti si u našem timu. Da. I to je to, tu nema... I da kaže nešto, ja sam jako dobar čovjek, ali kad neko pokuša da udari na mene, kad se me ugrožim, idemo do kraja. Šta bude, bude, pa ne. Da li sada da iskoristim ovaj moment, to ću da popričamo možda o tim momentima kad neko udari, da li idemo do kraja, šta radimo. Šta se izdešavalo s tobom u posljednje vreme po pitanju tih udaraca? Pa nisam imao tu neke situacije. Udaraca, jeli? Ove drame i internet drame i ne računaju. Evo to, znači, hoćeš da pričamo o tome, da razjasnimo? Ne, jednom za svakda, da stavimo tačku na to.
Nema potrebe, ne. Je li to bila internet drama ili je bilo ozbiljno nešto? Ma nije, mislim, to gde to može da bude ozbiljno, to su, mislim, to neću ni da komentariše, mislim, ja ne volim to, vidite da se svi lože na trame. Ja ako ću radim premium dramu, ću da stavim hashtag glumu i ja apelujem na sve ljude, nemojte da uznemiravate ljude sa nekim senzacionalizmom i da bez veze ljudi budu uznemireni zbog nekih gluposti, jer sada to rade širom sveta. Neka lepo stave, ja mislim da bi u budućnosti trebalo ljudi da naprave, da se potpiše ugovor i da ljudi znaju da sutradan neko ne bude u čudu, e, da li su ovi stvarno biju, šta se dešava u saobraćaju, nego lepo, oni su potpisali, ta dvojica učestnika tog te neke drame, ne bi to... Ti misliš da to ništa nije spontano? Ma kakvi spontano? Sve se dogovore. Pa te, bre, prijatelja. Na internetu je sve dogovoreno. Ma da, bre, samo što ja ne volim, stvarno, moj kontent nije drama, ja volim dramu da glumim. Kucaj moje klipove, gledaj moje live-ove, bukvalno. Evo imaš onaj smešan klip, bukvalno, gde su mene koristili kao Stitch, kao iskompleksirani bodyguard. Pa posle toga su ubacili Maminjo stavo. Znači, ja volim glumu, ja ne volim to. Dobro. Tako da, a kako si ti, mene samo zanima, kako si skontao da si ti talentovan i za muziku, pjevanje, i za glumu, i za sve nekako jedno? Pa mene su kočile financije, prijatelj. Mene su kočile financije zato što ja sam čovjek koji imao mnogo nekih opcija koje nisu uspjele. Ja imam, da kažem, baku, babu iz Berlina, ona živi tamo preko 40 godina, sa Čaletove strane. Trebao sam da odem iz inostranstva, nije uspelo. Tadašnja devojka s kojom sam bio 8 godina u vezi je trebala da ide u Kanadu. Ne, bila je u Kanadi, da. Trebao sam ja da idem s njom. Ona je tu sve propustila, sve te brojne šanse. Znači, tetka je pomogla, posvađala se s tetkom, da ne ulazim u tu neku priču. Uglavnom, 6 godina je bila uzalud, bukvalno. Dok je bila tamo, pokušala ona sa mnom, dolazila je dva puta, ne vredi, jednostavno, nije išlo i to je to. I šta se tada kaže, znači, mene su uglavnom financije kočile jer danas bez para ne možda napraviš ništa. Znači, producent košta, spot košta, košta muzička produkcija, košta sve košta. I ako nemaš para, nemaš veze. Evo sad razumeš, mi želimo da ti ponudimo naš studio ovdje, da ti snimiš spot i da te ne košta ništa. Ma dobro, to je okej. Pa nije dobro, ti sad kažeš, bez ovoga ne možeš da napraviš ništa. Ovo košta. A gde su dve devojke? Mare. A gde je dva frajera, e? Brate, ako imaš talent i hype, ti ćeš skromno da kreneš kao Cristiano Ronaldo koji je bio mršavi. Prvo Sporting, pa onda Life Coach. Pa ti spremi ovde spot. Da, da. Dovedi ribe, dovedi ovo, evo ti kamere od ne znam koliko, znaš koliko milion košta ova kamera. Više vrijedi na naš ribu. Verujem mi, ali bukvalno toliko nije šala zato što ova kamera radi neke druge stvari koje ona kamera neka druga ne radi. Dakle, evo ti sve, snimi spot, ništa ti ne košta. Uživaj, brate. To je poklon Red televizije tebi. Važi, hvala ako se jave devojka, ako ne, radimo samostalno priču i to je to. Umontirat ćemo je. Da. Kucat će tamo, e, ja i riba. Pa, čao, batice. Neka se javljaju svakako djevojke, imate priliku da se javite putem Vibera. Ako želite da budete u spotu Marka Džeka, danas se snima, nakon ove emisije počinjemo, govorit ćemo se u kom trenutku, javite se samo, e, ja sam, neka bude Suzana, voljela bi da se pojavim u spotu. Ne znam. Dobro, Suzana. Ajde, Suzana. Mislim, ti ako se zoveš drugačije, ja ću reći tvoje ime na moj kanal. Nego da ne pomisli ribar. Da, ja sam Suzana, a nisam. Šta je rekao ovaj? Kaže samo Suzane da se jave. Ne, svi se javite. Bilo koja, ali eto. Suzana imaju prednost. Ja bi baš došla, ali šteta, nisam Suzana. Znaš kao sad lako. I kao ode kao ribar. Eto, životna prilika, ali... 064-015-0322. Nije zezanje, ozbiljni smo. Pišite nam... Ali čekaj da se distripuju ljudi. Stvarno nisam u fazonu provodađija, sad konkurs. Ja, ljudi, da kažem... Ne, samo za sport. Mene su zvali iz Happy-a, kao, e, provodađa. Ljudi, ja sam premium priča, znači nije to neka sprdnja da ja sprdam ljude. Šta znači, nisi mi dozvolio da ti zaračim šta znači premium content. To ne znači da ja nešto naplaćujem, ne znam nija šta, nego premium ti je sinonim za kvalitet. I to je moja marketing strategija, da ja obeležim svoj content da se izdva od drugih po kvalitetu. Da li je u pitanju sprdnja, da li su u pitanju ozbiljne teme, da li je u pitanju muzika... Dobro, možemo Dejana da uključimo? A? Da uključimo Dejana. Može, ajde. Halo Dejane, jel se čujemo? Da čujemo se, da. Stišaj mu... Aha, nama ide neka muzika, stani sekund, jedan samo, molim te. Moram ja da ugasim, izvini, ljubite tvoj brat. Hoćeš na video da upalimo? Pa može. Ajde, pali kameru. E, mi nećemo upaliti kameru zato što mi tebe ovako vidimo, a vidiš i ti nas. Vidiš ti nas na TV-u. Samo skloni mi ovo, vrati, Olja. Olja. Kao ono kad ga razumeš. Sad ćemo Dekija vidjeti vrlo brzo. Dejane, odakle se javljaš? Javljam se iz Šapca. Iz Šapca. Kako je u Šapcu, Burazeru, šta ima? Pa evo, nema ništa, lep dan, sunčan.
Lep dan, sunčan. Drago mi je, brate, vidim, gledaš emisiju, uživaš. Verovatno si poštovalac i simpatizer Marka Džeka. Kako ne, kako ne. Jel imaš neko možda pitanje za njega? Propostavljam čim si pozvao da si htio nešto da pitaš i da prokomentariš. Imam pitanje zašto insistira da je to njegova pesma i da nije cover kad je bukvalno samo preveo pesmu. Ja mogu da odgovori? Zvoli, prijatelju, pre svega poštovanje veliko, drugo, direktni prevod nije. Pogledaj sam kako počinje. Oh, I don't know why you're not there, I give you my love, but you don't care. I uporedi sa mojim početnim delovima pesme, pa ćeš vidjeti da uopšte nije direktan prevod. Melodija isto, evo, pustit ćemo sada ovaj. Pusti čoveku Hathaway, What is Love. Jer... Ne pa, jednostavno... Ne možemo, znači, sada, da, ne možemo da, sada da pustimo, da, zato što sada razgovaramo s njim. Evo ću da pustim, nije problem, ću da pustim, nije ni copyright, nije ništa. Dobro, čekaj, znači, Mare, šta je problem? Čekaj, sekund, jedan sam. Ne, pa da objasnimo lepo, ljudi mešaju šta je ka... Ali, znaš šta što... A šta te briga, pa neka misle ljudi da je cover, šta? Ja imam profesionalnog producenta koji radi za pare i on ne može da izbaci nešto kao neki plagijat. Dobro. Bukvalno i da to izađe. Znači, preko DistroKita sve prošlo verifikacije. Distro, da, znam to, i ja znam. Sam legalan, zeleno je. Sad, ako neko misli, neka misli. Bravo, prijatelj, ako je zeleno, zeleno je. Koja je pesma, šta je ljubav? To je onda novo, da. I to je to. On je onda drugačije od svirao to. Ljudi. Nemoj da pričamo drugim ljudima. Drugi ljudi koriste rečenje pesme, sve isto, samo... Ista, kako nije plagijat, ako ista melodija, ista muzika? Slična je melodija. Dejane, izvini, Dejane, da li se ti baviš muzikom? Jesi ti muzički producent? Ne, ja sam apsolutni amater, ali tako, mislim, ako je muzika ista, čak i refren samo preveden i slično, kako to onda nije kada? Dobro, ali svejedno, ako voliš da je slušaš, onda ti ne smeta, je li tako? Pa ne smeta mi, nego samo sam htio da pitam zašto insistira da je. Dobro. Deki, šta radiš ti ovako inače? Pa ne znam, ja sam čovjek poljoprivrednik, sa sela sam, živim na selu i... Kad budemo dolazili u Šabac kod tebe, zvaćemo te da ti se javimo, da, te, ovaj, da dođemo da te upoznamo, da te snimimo, zato što mi tako često putujemo po gradovima, snimamo novu emisiju, zove se Dođi u moj grad i kad budemo Šabac obilazili, eto, možemo ti se javimo? Može, može, javite se, to ja ću Top. Biti... Jel imaš još neko pitanje, hoćeš još nešto da kažeš? Da li misliš da bi pesma Šta je ljubav mogla da nas predstavlja na Euroviziji? Pa ne znam, možda bi mogla, to nek neki odluči žiri. I pitanje još jedno za Marka Džeka, često ga optužuju da ima neke psihičke poremeće, čak i Marko Bojković je to rekao javno, pa čisto da on da neki komentar. Dobro, rekli smo da nećemo o tome da pričamo zato što znači, ovaj, razgovaramo danas o muzici. Danas je lepa tema, Eurovizija. Lepa tema, promoviš o muziku. Stop. Nemoj se naljutiti, nemoj me povrediti nikada više. Ljubite tvoj brat, zovemo te kako dolazi na Šabac. Ćao! Ćao, legendo moja, oprosti. Mislim, jednostavno, to je to, živ program, što bi rekli kolege voditelji koji 20 i kusur godina rade na televiziji. Znači, da sam sljedeći krene tako nešto, neko, automatski stop. Pa evo, automatski bio stop, ne možemo, razumeš, ja nisam čovjek u glavi. Da, dobro, imajte respekte, ljudi. Evo, izvini. Veliki ljudi koji te vole i ne vole, to je normalno. Veliki, veliki pozdrav za Marka Džeka od Sikakle i Šopsija. Mihajlo Nastić, je li ovo burazir od ovog mog školskog drugara Nastića? Znači, Šopci, je li ti ovo znači? Pohvale za pesmu, nadamo se da ćeš sljedeće godine dobiješ pesmu koja će nas predstavljati na Eurosongu. Pa upravo je to pitanje, 064-015-0322, da li je ova pesma... I samo se javlji i samo da zovu ljudi vezano za to, za ostale gluposti, džabe, pitate ljudi. Znači, na takva pitanja ne dajemo. Jesi ti konsultuješ, ne znam, na primjer, ili si se konsultovao sa advokatom po pitanju svega toga, jel ne želiš da se išta priča, ne želiš da... Ne, to nije tema, tema je Šta je ljubav. Dobro, šta je ljubav, Mare, za tebe? Šta je ljubav? Pa ljubav je, da kažem, najsvetija emocija i ljubav je nešto što povezuje ljudi. Aha. Znači, ljubav je smisao svega i pokretačka snaga svih nas. Ako nema ljubavi, nema ni uspeha u svemu. Bukvalno, ako ti ne voliš svoju devojku, svoju ženu, svoju decu, ako ne voliš posao koji radiš, nema apsolutno nikakvog smisla. Ako ne voliš da lepo izgledaš ili ne voliš bilo šta,
Znači, u svemu je bitna ljubav, to je... Ljubav je suština, poruka, i poruka i poenta cijele ove priče, pesme je da šta je ljubav, nemoj me povrediti nikad više. Znači, to je inspirisano tim, da kažem, čestim situacijama u vezi ili u braku ili u bilo kom odnosu kada dođe do tog povređivanja, do nekih teških riječi, a obe strane se vole, pogotovo ta koja je povređena, pa kaže šta je ljubav, nemoj me povrediti, povrediti nikada više. To je to, nemoj me povrediti nikada više. Mare, hoćeš malo da preslušamo neke pesme koje su u opticaju za Euroviziju? Može, naravno. I da damo usluga. Jesi ti imao koju priliku do sad možda da čuješ tekst? Nisam iskreno sad da slušam prvi put zato što sam jako... Eto, pa i ljudi da čuju da prvi put slušaš da ćeš direktno na licu mjesta ocjenjivati. U tom režimu hiperprodukcije, bukvalno, znači... E, ajde sad ovako, ali sada ćemo, pošto smo juče malo mi ovo nešto čačkali, ali nismo 100%, da se, na primjer, skoncentrišemo. Ovo je pesma koja je, da je... Ova pesma da je osoba bila bi ti. Ova pesma je intrigantna iz nekih razloga. Ja sada ovo nisam ispratio 100%, juče sam čuo da se, ko se žali? Albanci. Albanci se nešto sada žale. Pa bilo je po nekim stranim medijima su pisali. Strani mediji, nešto, da, tu nešto im opet mi ne igramo, ne odgovaramo, nešto smo mi tu opet krivi. Ima taj jedan dio u pjesmi koji može da se... Nema deo, zanima me, to je muzička sloboda, koja je jednostavno, to je opcija izražavanja i to je to. Čekaj, ne znam, nećemo da ulazimo uopšte, to mi se politikom ne bavimo, nego ajde da čujemo zapravo kakva je pesma. I mi slušamo ovdje, ovo nemaju spotove. Ovo je to prva koju ćemo čuti, pitanje je Brestica, ako niste skontali sve priče. Gnezdo Orlova, ajde čujemo o čemu se radi, jedna etno pjesma. Možda je očekivano od nje. Pa ajde kažemo, glas je 8.6. E, sad ću, moram, ne. A ćeš ti da nađeš ono? Da, sad ću da upisujem kako se zove. Ajde, onda ti upisuj u notes. Glas, muzika i scenski nastup. Da, može. Ali scenski nastup nema. Aha, dobro, mislim. Ajde da ocenimo za početak pesmu. Da li bi mogli? Ajde, celokupno ti pesmu ocenimo. Pa, celokupna pesma 7.7. Brestica 7.7. Ne, ajmo redom. Glas, koliko bi dao za glas? Ne, moramo staviti 3 da bi posto sabrao da pobjedi neko. 7.7, ajde, kažem šta je 7.7. Znači, nećemo da se bavimo matematikom kako smo došli do 7.7. Reći ću da devojka je stvarno ekstra peva. Tonska produkcija je odlična. Znači, stvarno se čuje ta... To sam htio da te pitam. Malo pre si pričao upravo... Nisam pravio autotune. Šta sam rekao producentu? Ja sam rekao, ni malo autotune. Znači, samo da bude kristalni glas. Znači, kao kad slušam onaj progresiv haos, kad kaže All that I need is this moment. Znači, da bude baš onako... da kažem, našminkan glas, ne sa autotunom, nego sa tim efektom. Da, malo da se doda iza. A ne tune, jer autotune to znači da ti on štelo intonaciju stalo, što meni ne treba. A ti si dodao možda iza eku i podobljio svoj vokal. Ne, samo je usavršeno. Šist glas je. Znači, šta je ljubav, nemoj me povrediti. Ti si sam to prišao, da, svojim glasom. E, samo trenutak. Dakle, Brestica je 7.7. Upisali smo 7. Kako ti inače ono ovako? Mislim, slušaš neke njene pesme? Čuo, pa ima zanimljive pesme, ona loša je dobra pesma. Ima još pojedinih, kao nisam ložao. Mislim, da služuje da bude ovoliko popularno koliko jeste. Ono, neko od izvođača, prosto si rekao da imaju pojedini koji možda ne zaslužuju. Pa ona je okej. Ona je stvarno okej, lepo peva. Čak i peva bi zato tjuna što ima respira. Ajmo dalje, da bismo stigli da preslušamo što više njih. Ovo je Marko Mandić, Ram da ga dam, da ga diga, da ga dam. Dno. Aj, Nikorason. Znači, 5, čista 5. Njega Brestica zaslužuje devetku, majke mi. Nema menjanja sada. Nema, 7.7 po mom kriteriju. U stvari, može da se promeni zato što ti kako slušaš... No, ali nema, ali to ti je znao. Ne, 7.7 ostaje. Ostaje 7.7. A u poređenju sa njim, Brestica i 10. Dobro, peticu je dobio Marko Mandić. Ne, nemoj dalje. Ljudi, da kažem, brate, nemoj da se... Ovo je moje kriterije. Dobro, nemoj da se ti, to su tvoji kriterije. Nikom ne sviđa, tvoj neki... Nema potrebe da se pravdaš. Nema potrebe da se... Ne, ovo je neki lični pisak. Ma šta te briga, brate, da li će ako se iskompliciraju? Oni su se iskompliciraju. E, ajmo ovu pesmu Zorija. Jesi čuo za Zoriju nekad? Znaš li ko je Zorija? Znaš li ko je Zorija? Ajde, poslušat ćemo Zoriju. Ajde da poslušamo Zoriju, daćeš ocenu i onda ćemo dodamo na... Iskreno ne znam. Na kratke reklame. Ajmo da čujem, čekaj. Dobro, ti si za Zoriju rekao, eto, na prva nekolika takta si već rekao osmicu. Osmica, to je to, pisali smo osmicu. Brestica je malo loše od nje, za nijansu, ali... Pa, zato si njoj dao 7.7. Ali mislite to okej? Da, tu su. Ali relacim, jer Brestica, ja poštujem mnogo Brestica zbog toga što devojka peva fantastično bez autotuna. Uživo nastupe, redko kad koristi autotune, mislim ovaj playback, jel sam upravo? Da. Ja ono što sam vidio na internetu, pošto stvarno najviše pratim stranu muziku i posvećam
sam i poslu i klipovima i sad u ovoj muzici posleću da kažem da izlazi i taj What is Love premium cover. Znači, to će da bude pravi cover, What is Love. Znači, jedan deo para ide Hadwayu, drugi deo meni. Ali sve to, licenci ajmo su... Ajmo mi ovako, Mare, mi idemo na kratke reklame sada, poslušat ćemo stvar koja je prva u trendingu. Važno. Trenutno Breskvica, za koju si rekao da je 7,7, je treća u trendingu, da, što se tiče sa muzike. Sa 1,5 milijuna pregleda. Zorija trenutno vodi na Markovoj listi od tri pesme koje smo poslušali, pa ćemo nastaviti dalje. Ja ću zamoliti Tadiju da nas ne zove sada, zato što idemo na reklame i pustit ćemo upravo sa ovog... Samo da vidim da li mi je i dalje otvoreno ili smo ga ugasili. Znači moramo ovo da ukinemo nekako. Da, ne može čovjek da nas pozove u ovom trenutku. Quit. Tako ćemo da radimo. Idemo, poslušamo prvu pesmu u trendingu, kratke reklame, odmah iza toga i vraćamo se u studio. Ovo su da. Amna i Biba. Dobro, dobar dan, dobro veče, vredni radni povolo, pošteni narode Balkana i dijaspore. Šta je ljubav? Odgovarajte nam na to pitanje putem Vibera isključivo 064-015-0322. Marko Džek je sa nama u studiju i njegova pesma pre par dana izbačena već je ušla u topik, što znači da je na digitalnim platformama poprilično slušana, tako je algoritam ili ta neka jeli, njihova preća. A uskoro će dobiti i spot. Povezao i prebacio ga na YouTube. Međutim, da biste vi mogli kompletno da uživate kako u audio, tako i u vizualnom doživljaju i ekranizaciji ili jeli, materializaciji te pesme i njegove zamisli kako bi ta pesma trebala zvuči i izgleda, mi ćemo da ustupimo studio čim budemo završili emisiju Marku Džeku da on snimi kadrove za svoj spot. Mi ćemo to da izmontiramo i da izbacimo. Eto, dogovorili smo neku vrstu saradnje da pomognemo čoveku za koga mi smatramo da bi možda mogli da nas predstavlja na Euroviziji, zašto da ne. Hvala. To ćeš moći sljedeće godine, sada su prijave gotove. I mi sada preslušavamo zajedno sa Markom pesme koje su jeli prijavljene. Znači, da. Bendove, da. Ljude, artiste, koji su prošli zapravo, pošto ima ljudi koji nisu prošli. Aha, a ovo je, aha. Da, zato što ima žiri koji zasjeva. Aha, tipa, ocijeli. Prijavi se 300 ljudi. Da. Znači, kogod hoće može da se prijavi, nema nikakvih ono kao... Ne možeš da se prijaviš, znači ne moraš nikakav ono, ne moraš ni jednu pjesmu da imaš, možeš da se prijaviš. E. A ovo su odabrani njih 20-tak, sam ne vjerovat koliko. I eto, spojili smo dvije najaktuelnije priče u ovom trenutku. Marko Džek sa svojom novom pjesmom će da ocjenjuje ljude koji su ove godine za ovu godinu izabrani da budu na pjesmi za Euroviziju. Hoćemo li da pustimo Filarija? Filari je momak koji intrigira javnost. Ja sad ne znam šta on, šta ga kažem sada. Ajde da pustimo pesmu da čujemo. Umjetnik i TikToker. Umjetnik i TikToker. Znaš Filarija? TikToker, ne znam. Nema veze. Evo, slušamo pesmu pa ćemo... Ne, njega ne. ...proceniti. Ali ovo pomno slušamo. Iskreno 5,4. Sve. 5,4, dobro zvuči ovo. I meni... Ja evo prvi, nisam čuo njegovu pesmu, jer sad prvi put čujem. Da, ja sam. Ove smo, kažem ti, juče malo čašu, nego sam čuo. Pa baš da, ja sam čuo meni. Od 1 do 10, 5,4. Filari 5,4, dobro. Jel imaš neki komentar? Ne znaš ga sa TikToka, jel? Pa komentar sad nije kako ti zvuči. Nije mi izlazio na For You page, tako da... Zašto 5,4 ne ostaje ti možda ili ti nije... Pa iskreno, interpretacija pesme, šta znam, nema... tog nekog bogatstva, što se tiče melodije, nije ostavila neki jak utisak. Od 1 do 10, 5, to je nešto osrednje. Ispod petice kreće ka užasu, od petice ide ka boljem. I da podsjetimo samo ljude da je Marko rekao da je on ova druga vrsta slušalaca i konzumenata muzike koji se više fokusiraju na bit, na melodiju i na glas. Da. Znači na celokupni doživljaj, a manje na ne znam sada tekst i tako dalje. Da neko ne bi možda pomislio da čovjek ima nešto protiv, ne znam, tekstopisca ili, ili poruke koju... Ne, ne, ja ocenjem muziku ljudi. Da, da, ti muziku ocenješ. Ja sam ocenješ. Čovjek, okay. Kažu koliko puta me kritikuju za stranu muziku, ja ti slušaš muziku gdje nema dobrih reči. Ajde da čujemo jednog čovjeka, koji, koji je poprilično onako dobar muzičar, jak muzičar, iz muzičke porodice, edukovan, potkovan po tom smislu, svira, peva, čak i uči klince, ima učenike svoje koji ima on, uči ih pevanju. To je Dušan Kurtić, to su braća Kurtić, Ivan i Dušan, velike legende, veliki pozdrav za njih, više puta smo ih i ugostili i nadamo se, evo, treba bi Dušan da dođe naredne nedelje, da pričamo sa njim upravo o ovoj pesmi. Ajde čuješ to, pa ćemo da vidimo onda šta imaš da kažeš. Oni su se čak, ja ne znam gde su... E,
bio strok prema Breskvici, njemu bih dao 7, ali dat ću mu 6,6, jer je Breskvica 7,7. Aha, 6,6. Pevanje ostavlja dobar utisak, stvarno ima super glas, ali ipak za Euroviziju 6,6. Dobro, okej. Okay. Dobro, dobro. Inače, ljudi da znate, 1 do 10 su ocene. Da, da, da. Tako valjda nećemo nikom keca da damo. Nađete neku low-end pesmu. Dobro, do tebe. A, ajde da budemo malo onako... Ovoj, nemilosrbi. Marija, ne znam što da ti kažem, neki evo. Škati, da, neki pa poslušat ćemo sve, tako da... Evo, pesma Bojana i David, no, no, no. Hoćeš to da čujemo? Može. Ha, hoćeš to da čujemo? No, no, no. Si, si, si. Ajde da čujemo, brate, Bojana i David, šta imaju da kažu, ko su ovi mladi ljudi? Znači, Bojana i David dobijaju osmicu od Marka Džeka, eto da čujete još jednu. Nemoj osmicu, stani sada, ne možeš, stani, ne može ista ocena. Znači, Zorija već ima osmicu. Onda daj ili 8,1 ili 7,9, moramo da imamo pobednika. 7,9! 7,9! Znači, očekivao sam od njega da će ovdje dati 8,1. Jer ovo je pesma od koje noge sada plešu. Da, ali da više mu se svidjelo kako Zori je dao bukvalno na prve dva njene glasa. Zorija je nekako, devojka fantastično peva i baš onako. Podsjeća me, ima taj vibe kao kod Mari Šerifović molitva, taj, znači u tom stilu. Baš taj pobednički taj. Da, da, ima pobednički, onako grandiozan da kažem. Dobro, ajde čujemo još nekog, ima još pjesama koje su se odvojile. Ajde, ajde, nema šta odvojile, sad slušamo sve. Slušamo sve, dobro. Sve slušamo, Đuture. Evo ga, Marko, Milan Bože Bujaković. Milan Bujaković, Moje tvoje se zove ova stvar. Pesma za Euroviziju 2024. godine. Ovog momka nisam čuo ranije, ajde da čujem. Nija. Zbog glasa bih mu dao 7,2, ali mršava mi pesma 6,8. 6,8, mršava. Dobro, 6,8 je... Šta je falilo da bi te... 6,8 je dosta više, misliš to jednima dao. Nekako je, da kažem, fali da bude taj bit, da bude... Malo onako... Nije ti hitična. Dugo je gradio ono, dugo je nešto, dugo se penjalo i onda je trebalo da eksplodira. Melodija mora da bude bomba, bukvalno. Mora da eksplodira, mora da ono, da. Znači, ostavim pri 6,8, ili tako? To je glas za Milana Bujakovića. Pa stvarno i ospicu, ali... Da, dobro. Lepo peva dečko, ali... Ajde da čujemo, Mare, šta ćeš imati da kažeš po pitanju devojke koja nas je predstavljala i to poprilično dobro na Euroviziji. Konstrata. Tako je, Konstrata. O, super, ajde čujemo. Ima pesmu, ponovno se... Nije malo umetnica, mora biti. E, pa sad je drugo, novo, bolje. Novo, bolje. 6,4. Doktore, šta mi je? Hoću samo novotarije, šta mi je? Zašto 6,4 imaš neko objašnjenje? Šta se nije dečko što ne voli novotarije? Ona je više u... Evo, da kažem jedan fun fact za Konstraktu. Kada je prvi put izašla, lupio sam odmah momentarni dislike. Pazite sad ovo. Drugo, treće, peto slušanje, ukloni dislike. Kad misliš, za umetnica mora biti zdrava? Da. Drugo, treće, peto slušanje, pa zato što stvarno umetnica mora biti zdrava. Biti zdrava. Ja gledam, rekao, šta je ovo, what the fuck? I onda posle toga, pazimo se, slušaj se, pa zato kažem far fact. Peto, šesto slušanje, gledam, ulazi mi pesma u mozak polako, ono, rekao, ej, čekajte, pesma ima neku umetničku sadržinu, ima neku skrivenu poruku i avangardna je čudna, ali na pozitivan način. Bam, uklonim dislike. Nastavim dalje da slušam, like. I ono je pevam, umetica mora biti znam. To je ono više iz prdje, kao kad slušaš, meni piše Privet rang 2, eto je to. To je to, brate moj. Iz prdje postane hit. Umetica mora biti znam. A šta misliš, da li se nešto može desiti slično sa ovom pjesmom? Ti si sad prvi put čuo i sad će... Ne, ali što je znao, četiri? Da li ti misliš da se ona zezala? Da li je to iz prdje postao ili ona namenski pravila hit? Pa, znate šta, ljudi kad mislite da li se neko sprda ili je ozbiljan, može se reći da je ozbiljan u toj nameri da... Da se ozbiljno sprda. Da se ozbiljno, bravo, bravo. Da ima smislen cilj, znači to je to ozbiljno zezanje. Ona je išla na to da kao umetnik bude avangardno čudna popravna. Ona se zezala, ali na baš ozbiljan način, produkcijski potkovano. Pa ne da kažem da je to zezanje, nego jednostavno ona je umetnik. Ljudi ne kapiraju šta je umetnost. Umetnost je, da kažem, neverovatna, posebna i mnogima i čudna. Ali to je draž umetnosti. E sad što ljudi misle da je neko uvrnut ili čudan ili lud zbog toga, to je već drugo. Mislim, to nećemo komentarati. Bolje biti uvrnut nego da ti neko uvrne ruku. Ajde da čujemo, Kenny nije mrtav. Dijamanti, pesma za Euroviziju 2024. godine. Kenny nije mrtav, Dijamanti. E, ništa, Kenny nije mrtav, kada si rekao ocenu?
6,8. Dosta jaka ocena. Kerry nije mrtav. Samo da kaže nešto, ljudi, ja sam baš strog u kriterijumu, tako da... Mi smo zaboravili da uključimo Viber nakon onoga što smo ga ugasili. Malo pravili dobro, svakako smo preslušavali ove pesme. Nemojte da nam zamerite ako ste u tim trenucima zvali ili slali poruke. A, jeste. Nedo, šalje pozdrav, legende, ste vrh. Ljubav je kada vi izvučete gosta iz Naftalina. Veliki pozdrav iz Beča. Veliki pozdrav za Beč. Mislim da ovo nije upućeno Maretu iz prostog razloga što prijavite Euroviziju? Kako? Ne znam, to ćemo razjasniti. Valjda krajem prošle godine. Da. Kao u decembar, novembar se prijaviš. Hoću ovo, kako sad da vidim? Tad sam završio premium cover, posle toga sam izbacio... Ali eto, sledeća godina, zašto da ne? Pa može. Neka sad prođe ovo ovako, ocijenit ćeš ih, a sledeće godine... A misliš da može da se zavrti pesma i da je 25. to što se vrtilo da se peva? Evo ga, ništa. E ne, treba, znači pjesma koju nisi nigdje poslao do njih, da bi oni objavili, pošto ovo objavi se zvanično na YouTube kanalu RTS-a. Pa dobro, onda će da bude neka nova pjesma. Neka nova pjesma, da. Zovemo Tadiju koji nas je malo pre zvao više puta, 6-7 puta nas je zvao. Nismo mogli da se javimo, nismo bili u prilici, preslušavali smo pjesmu. Sad ako on bude mogao da se javi, bit će dobro. Marko Stepanović nam je poslao jednu pesmu sa YouTube-a. Samo mi kaži, ima isto ljudi koliko je bilo i prošli put? Su slični pravi. Čekaj. Halo? Halo. Gde si? Evo sam, brate, kući. Izvini, nismo mogli malo pre da se javimo zato što hoćeš da uključimo video poziv. Neka, ne mogu dobro, bolestiti. Dobro, ne moramo. Malo pre nismo mogli da se javimo zato što smo slušali pesmu. Sada imaš priliku da pozdraviš Marka, da ga pitaš nešto, ali pre svega toga nam reci šta je ljubav i da li ova pesma Šta je ljubav može da nas predstavlja, da li bi mogla da nas predstavlja na Euroviziji? Pa ja mislim da bi mogla, realno. Kako je bila ona pesma, biti zdrava, mislim da je Markova duplo bolje. Eto, to je muzika, pozdrav, brate, to je muzika za njegove uši. Puno mi znači, zato što ja imam najveću podršku od običnih ljudi. Da. I da pozdravim Marka, mog komšiju koji živi pored mene. Dobro. Znaš dečko, tad je. Je li Marko ovo tvoj komšija ili Marko neki drugi Marko tvoj komši? Nemoj nas slušati na TV-u. Tadija. Samo da, molim. Jer si ti moj komšija ili pozdravljamo Marka tvoj komšiju, to nam kaže. Šta da kažem? Šta da slažem sad? A brate, ne razumiješ, da mu bol ne pričini, nedelja i svi ste tu, a mene s vama nema, daleko negde sad. Na put. Ćao, Tadija. Tadija se sprema. Vidimo se, brate. Čućemo se kod drugog prilika. Ljubite tvoj brat. Ja bih pozdravio Mihajla Nastića. I pod jeste, evo imaš od mog školskog ortaka, Blaži Burazir, koji je isto lud kao zvono, kao njegov brat. Rođeni. Super, odlično. Super su momci. I malo pre postao veliki pozdrav. Ja pitam, rekao sam da li je školski drug, kaže taj sam Burazirov. Tako da eto imaš pozdrave, znam da je on jedan urban, normalan dečko. Paš mi drago. Da, eto. Paš mi drago iskreno, zato što ja najviše volim, da kažem, moje fanove koji dolaze iz običnog sveta, jer kada vas podržava masa običnih ljudi, znate da ste nešto postavili. Da, to je ono pravo. To je rock. E sad, što ima i hejta, verujte mi, ja kad sam gledao, onako živo mi je zanimalo, prvo u live-u, to je interesantno, znači ja imam, evo sad mogu ovdje da uđem, ne mora da zoomira, samo ću da ti kažem neke cifre koje imam, sad sam čak i smanjio. Ajde, molim, šta misliš kao, ako pregledali to? Ne, samo ću da uđem, ne mora. Kad uđeš na profil svoj, šta ti kaže ono professional dashboard? Ne, u live-u, kad uđem za 60 dana, evo ništa vas ne lažem, 908.700 ljudi imam za 2 meseca. 98.000 ljudi je gledalo tvoje live-ove? Da, da, da. Mare, je li to TikTok, šta gledaš? To je TikTok? Da, na TikToku sam. Čekaj samo sekund, je li bacio giftove? Pa daju, daju. Igraš ove mečevi to? Ne, mečevi su bez vese, po mom. A kako onda giftovi ako ne igraš mečevi? Daju ti ljudi sam. Preko live, gledaš live, radiš? Kako meni, tako i drugi. Nisu milionski cifre, ali okej, zadovoljno sam. A jel misliš da bi to bilo... A jesi dobio neka, šta smo čuli, da univerzum je nešto... Ne, dobio sam neke giftove preko ekrana, ali nisam gledao poslije na kraju vidim koji... A da li misliš da bi preko možda mečeva bili veći tiznosi kada bi se neki... Ne, volim, pa spazi da ti kaže nešto. Ja imam neki princip, ljudi mnogi bi plakali da budu na mom mestu koji sam imao šanse da pravim i drame i gluposti i stalo. Ali stvarno nisam u tom fazonu, zato što kad si u hajpu ti možeš
da i na neki kvalitetniji i ukusni način da se promovišeš kod mečeva. Mi smeta to što ljudima su dosadni mečevi, realno. Ja sam tu eksperimentisao, bio sam na par, imao sam par mečeva sa nekim ljudima, ajde da ih ne reklamiram sad, nisu bili loši. Ali koliko sam primetio da, dobro, da se nastavio da igram, ko zna šta bi bilo, ali ljudima to i nije toliko zanimljivo mojoj publici. Moja publika je navikla na moju svestrenu priču gdje ja pravim kombinaciju. Ja koristim taj TikTok live za promociju mog lifestyle-a, za moja razmišljanja, za smeh, zabavu, za dramu, jer ja imam i dramu i sa hejterima. Ali to je više ishajpovana drama da zabavimo ljude. A i nekad je i motivisana pravim hejtom jer kažem malo pa neka prijava profila za neke gluposti bukvalno. Znači ja gledam kad sam pokazao ljudima pa koji bullying i harasman čovječe za neke budalaštine pa branded content. Ima tu raznih fora gdje su oni pokušavali da naškodimo profilu. Pa onda plučiš materiju šta možeš da ostiš od hashtagova šta ne. Tako da, eto, to je suština moje priče live. Znači, u live-u imam i tu promociju drugih ljudi, i promocija mog kontenta, i moje priče. Znači, sve u jednom, a iz gluma. Mogu i da odglumim nešto ovdje. Dobro. Mare, slušaj ovo. Ti si radio, sad ne znam da li će ovo Mariju i da li će Marija i Brankovo da rade nadalje zajedno, ili ovo Mario osmislio. Da, možda posebno samo... Kreirao priču posebno samo za svoj kanal, da li će ovo biti serijal, sasvim je svejedno. Ali si ti bio prvi, kao uvek i u svemu. Tinder u pravom životu, Mario i Branko i ti napravili ste totalni haos, totalni boom, ovo je bilo prelepo. Ja sam iz fazona, da mislim, pošto dugo traje ovaj klip, da mi sada pustimo prvi deo, neka bude prvo jedno 9 minuta da pogledamo šta je ovo. Pa možeš u spotteru highlights, po minut, bam, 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 bam. Ja bih pustio neka malo... Ma pusti po minut, poslušaj, tako ja gledam klip. Pustiš jedan deo, drugi po treći pomalo. Da uvedemo malo ljude u priču, otićemo onda i na kratke reklame, opušteno, i onda ćemo da se vratimo u studio da komentarišemo šta se ovdje desilo. Ali ovo ti dajem drugarski savjet, tako ja gdje mogu, i zato ljudi beže sa YouTube-a na TikTok. Nemaju svi ljudi vremena, 20 minuta. Samo jedna od njih govori istinu. Ostale su tu zbog para. Na našem takmičaru je da otkrije ko je tu zbog njega, a ko bolje da nam odgovori šta je ljubav od... What is love? Baby, don't hurt me. Svake runde se eliminiše jedna devojka dok se ne odabere posljednja. Ako izabere pravu, izlaze na dejt, a ako devojke uspeju da ga slažu, osvajaju 100 evra. Bicko, Branko i ja smo tu da mu pomognemo da odabere pravu. U prvoj rundi se devojke upoznaju sa Markom Džekom i on bira koju će da izbaci. Pre ovoga hoću da zahvalim svima koji su omogućili klip iza i na kameri, devojkama koje su bile odlične. Inače, glupe komentare kao za najslabiju karaku, znači cijela pojnta ove igre je da one njega slažu. I pokidali su. A Marku Džeku, koji je ono, iako imamo klip po njemu, došao, ispoštovo, izneo i bio tačno ono što je trebao da bude, da klip bude next level. Dakle, mogu bi se reći ispo pravi Jack. Ako vam se sviđa ovo, ako ćete više ovako sadržaj, pokažite im podršku u komentarima. Ja ono, neću realno da ulazim bez ono par stotina hell yeah u komentarima. Nazvam video. Ja sam inače Marko, Marko Jack je nik na TikToku i na Instagramu. Eto, iz Požarevca sam, došao sam. Nemoj da gledaš dole, gledaj. Ja sam Ana, iz Beograda sam. Ja sam Ivica, iz Kraljeva, inače, ali živim u Beogradu od 26 godina. Ja sam Milja, dolazim iz Beograda. Ja sam Teodora, inače sam iz Leskovca, ali sam ovdje već 5 godina. Kako ste saznali za mene? Pretpostavljam preko TikToka. Opravljam. Super. Od kad ti poznaješ mene na TikToku? Jo, ne znam kako ide taš. Aha. Kad te devojka nešto pita, pa ti kažeš, a Nica. Moj klip Nica mi je bilo, a kako izgledam kada kažem da nisam? Pa izgledam ovako, Nica. Ne znam je pravo tebi ovako, ne znam je flow videa. Dosta prijatelji ušade tvoje videe, zato što su stvarno koji genijalni. Wow, šta reći, bagarizuje, brat. Generalno ovako kao lik, kao osoba si mi prezanimljiv. Laže, ova laže. Da, baš je dobro, baš onako laže. Ok, Ana, Beograd, jel' tako? Da. Koje naselje? Ovo je već Ana, Beograd. Koje te znaš ovdje gdje živi? Rakovica. Rakovica, aha, aha, aha. I koliko godina imaš? 18. Pitaj, po kojoj pesmi si najpoznatiji? Da bi poverio da li priča istinu. Po kojoj pesmi sam ja najpoznatiji, da čujem? Don't hurt me. Ajmo da se vratimo sada na TikTok. Koji si klip prvi put vidjela kada si vidjela moj profil? Tačno mi reci. Šta ti se najviše svidjelo od klipova? Previše pričaš u TikToku, brate. Kada su sad hostič, bonus. Koji je moj najozbiljniji klip? Opiši moj kontent na TikToku. Koji ti je moj najzanimljiviji klip? Koliko pratiš moj profil? Kakve live-ove ja snimam? Nih se da pita, koliko tačno imam share-ova na posljednjem videu? Ovo pitanje je lično moja kreacija.
Ko je moj najozbiljniji klip? Pa ja moram da idem lično da mu kažem. Ti, jel možda ih pitaš nešto što nije o TikToku? Mate, pitih nešto drugo. Ne, nećemo ti, nemoj ti da se mešaš u moje... Ti, Branko, čuti, I'm the man in the charge. Hell yeah. Hajde sad. Dobar mesec, ja prišao o TikToku. Kakav je moj kontent? Ako vam se sviđa moj kontent, kliknite subscribe i pomozite mi da stignem do 500.000 subscribera. Ozbiljan sam, nemoj da se ponavljam. Kliknite tu subscribe dugme! Generalno je zanimljiv, zabavan. Ali pre svega bih želela da naglasim da sam se prijavila ovde ne zbog tvoje karijere, nego kao zbog tebe bih želela da vidim ovako kako si. Poslednja mi je previše spremna, previše diplomatska spremna. Možda je samo pametnija, a mi smo to nismo navikli. Da li preferiraš duge ili kraće veze? Duge ili duge? Duge, definitivno. Ja sam uvijek za dugu vezu. Odlično. Idemo dalje. Prvo pitanje, a šta je za tebe savršen muškarac? Bitno mi je da je dobro prema meni, želi da bude tu uz mene i da bude uvek kraj mene. Rekla je isto stvar na pet načina. Kako po tebi izgleda savršen muškarac? Kako izgledaš kada ti se svidi Marko Jack? Ili još bolje, kako to izgleda kada ti se svidi Marko Jack? To izgleda. Ko vam sumnja? Crvena. Crvena, previše je spremna. Ili crvena ili plata. Ja mislim da znam koja je ljubavna. Koja? Prva. Nije to što je radna. Ovo što nosi crnu majicu. Ja dosta volim da putujem, dosta sam aktivna. S veliku šikada. Volim da putujem. Koliko ti smeta razliku u godinama? Ne smetam, iskreno. Mlađi, stari, samo da je mental... Samo da je Marko Jack. Koji je tvoj red flag kod muškaraca? Opa! Ako nije Marko Jack, šalim se. Riz, brate, riz gleda. Posle koliko vremena u vezi bi ti ušlo u brak sa tom osobom? Čujem, došao, brate, da ono osnuje porodica. Polako, doći ćemo i do braka, sad je date. Polako. Roditelji nisu za našu vezu. I oni ako bi rekli da biraš između mene i njih, koga bi zabrao? Prvi date! Prvi date! Mogu za prvi date, brate, da pitaš između nje i roditelja. Mogu je. Prosto nikad ne bih izabrala da roditelji sa tvojom odlukom utiču na moj... Što misliš da lađa? Zato što je žena, on zato misli. Zato izabrala. Odluki, tako da... Koji je odgovor? Odgovor je B. Znači, izabrala bi mene. Kako ga je kupila, brate, vidio se kako mu se oči zacaklile. A ja ću da budem 100% iskrena, ja bih izabrala porodicu, ja nekako tako sam odgajana. Možda je ovo, brate, zbog ljubavi, brate. Znači, ona je jedina sme da kaže istinu, a ove ostale se sve slažu s tobom. Mare, romantiče u srcu, baš ono osjećam. Evo previše gleda da li mama i tata zabrane bilo šta. U bilo kom slučaju oni bi samo želeli da ja budem srećna, tako da ne bi dovodili moje odluke nikada u pitanje. Da li ćeš još nešto ih pitaš, posljednje pitanje, pre nego što ih eliminišaš jedno? Ko će da bude sa mnom na dejtu i koja je prava zapravo? Da li ću pogrešiti ili neću? Mislim da neću, ali ajde da vam otpevam svima jednu prelepu pesmu, refren, mislim da ste to zaslužile. What is love? Baby, don't hurt me. Aha, ovo je ultimativni test. Baby, don't hurt me. Plava nije. Don't hurt me. No more. Sad moraš da odlučiš koju ćeš da izbaciš. Dolazimo do tog tužnog trenutka. Morat ću jedno da izbacim. Kako smo bajmo, brate? Jako teškog srca ću ovo izabrati. Za koga ću biti siguran da nije baš iskreno. Ja mislim da je Milja. Je ti bila najmanji Dobro jutro, dobro dan, dobro večer, još jedno, dobro dan. Ide gas, ljudi! Pošteni narode Balkana i dijaspore, ne da ide gas, brate. Znači, ovo je... Kad sam ja u live-u da kažem, ko nije došao na Red TV, da upalim TikTok. Snimi live, znači jedno... Evo, upalim live i da dođu svi moji fanovi, sad palim, ali neću da vam kradem publiku. Palit ću live, ti vodi emisiju. Pali ti live, slobodno, brate. I da kažem ljudima da dođu,
Da dođu više. Eto, čekaj, i na njegov live, dođite svakako. Snimaj ga dok jedna priča. Jedna premium emisija Marko Čekaj, Jack, ti si upalio live na TikToku. Da. E, ajde upali, slušaj me sad ovo. Samo mutiraj tu zvuk. Znaš šta možemo da uradimo? Šta? Ti si upalio live na TikToku. Dobro. Ja ovdje uđem na TikToku da gledam taj live. Da. I ti pričaš s ljudima, a i naši gledalci to mogu da čuju. Samo da stavim mute mikrofon. Odgovaraš ljudima na pitanja. Ćeš ovako, mute mikrofon. Jel si rekao mute mikrofon ili... Za sad mute mikrofon da ti objasnim samo šta je zamisao. Dobro. Znači ti upali, jesi upali live? Da. Jel mogu ja da te nađem ovdje? Kako? Možeš, Marko, ček. A gdje mi je live? Pa uđeš na profil, ali moraš da budeš, jel si ulogovan? Nis. Moraš login, pa moraš login. Jo, nemamo, brate, login na ovom. Čekaj brzo nešto, kako da uradimo to, ajde. Continue with Google, with Facebook. Pa neću to, daj da se ulogi. Ima neko TikTok od vas? Ajde, spašavajte ljudi. Polako, ajde, snaći ćemo se, čekajte. Hello, hello, hello. Ništa, ti pričaj lagano s ljudima, vratit ćemo se. Moderatori, neglupja pitanja, mute. Najbolje pitanje, ja znači imamo i moderatore. Šta znači to najbolje, najgore pitanje? Pa sve u vezi tih drama, gluposti, pljovanja, jer ne može niko da pokvari ovaj vibe, ovu priču. Samo pozitiva. A ja sam, slušaj, da ti kaže nešto. Ja volim da budem diktator mog kontenta. A ti labić Boži mog kontenta, znači agresivna diktatura, cenzura. Uš, moja uš. Pravila, kome se ne sviđa, napolje i čao. Tako da... Evo, pozvala si Dušan. Ja imam imam ekstra rimu za ovo. Halo, Dušane, odakle se javljaš? Zdravo, javljam se iz okoline Beograda. Važi, važi. Ćao, Dule. Pozdrav, Dule, kralju, legenda moja. Marko Džek je sa nama u studiju, pratiš emisiju. Da li misliš da bi njegova pesma Šta je ljubav mogla da bude neka pesma koja predstavlja našu zemlju na Euroviziji? I šta je za tebe ljubav? Šta ti misliš? Šta je ljubav? Pa, mogla bi, ali... Ljubavne i iskrene emocije, samo da pitam Marka kažem, nešto. Samo ako je fino pitanje. Hvala, može. Nemoj da slušaš sebe na TV-u, slušaj samo u slušalicu, smanji zvuk na TV-u skroz da bi mogao normalno da nas čuješ. Izvoli pitanje Marka, a postavimo pitanje. Ne možeš tako, brate. A click to watch live. Čekaj, Burazir. Onda kuci Marku Jack. Teo sam da ga pitam, što briše hate komentare ako ga hate komentari ne dotiču? Pa, okej, okay, mogu i to da odgovorim, što da ne. Radim kako volim i kako želim. Ja ohrabrujem sve content kreatore da se ponašaju kao ja, da ne dozvole da ih dotiču neki hate komentari, ostalo ne vredi jao, jako loš. Stani, daj, boli će me ruka. Morat ću da ovako držim, jako loš ispada. Dobro, pričaj ti s čovjekom, ne vidi se ovo i dalje ništa na ekranu i neće još. Ti pričaš čovjekom, znači krenu si da mu odgovoriš na pitanje. Znači, što se tiče toga, ja ohrabrujem sve content kreatori da budu gazde svog života i svog profila i gazde svog profila ima pravo da radi što hoće, to je to. Eto, a nekad volim da odgovorim, nekad ne volim, zavisi kako se raspoloženje, kako osjetim. Idemo dalje. Dušan, jesi zadovoljan odgovorom? Jesam, prijatno dođenja. Ljubi Bata! Veliki pozdrav! Jel imate neki tripod da me spasite, ruka će mi otpadne? Sad ćemo, Mare, nemamo tripod, mi imamo ovaj domaći tripod. Daj se ove druge, ipak. Daj domaći tripod, ove druge, daj. Ništa, ajde, okej. Okay. Ja to tripod. To će biti tripod tvoj, daj mi ovako samo da te ja nanišanim zbog ovaj... Znači, to opet nemam. A lep kadar bude, Mare, premium kadar. Svaki kadar tvoj je lep, brate. Nemoj, molim. Ti nemaš loš kadar. Idi, bre. Čekaj, Mare, da ti kaže tvoj brat. Evo, ovako ćemo mi. Znači, a tu se malo vidi Kendi, nije loš kadar, vidi kakav kadar, brate. Ufati i sebe, brate. Nema šta da se... Evo ovako, dakle... Evo, nema. Odaljiš malo, odaljiš. Slušaj ti mene, čovjek mora da vidi ovdje da čita, znači pitanja su bitna. Da. I ovako ćemo, možemo ovo zoomiramo? Možemo se zoomiramo, ajde zoomiraj malo sebe, samo da ti se vidi. Jao, mamu, ti vem. To, nemoj mamu, mama dobro žena. Šta kažeš ti, izvini, ne čujete? Slušaj me sad ovako. Ajde, kažete. Slušaj mi se. Ne, mogu si ovako. Još malo zoomiraj, još samo malo zoomiraj. Okej. Okay. Malo samo zoomiraj još. A treba? I sada možeš da unmutuješ i mikrofon i da vidimo šta tebe ljudi tu pitaju, šta ti ljudi, koja ti pitanja postavljaju. Mi ćemo čuti tvoje odgovore i to je to, brate. Ajde, baš. A neko nas zove na ovom Viberu i ponovo, čini mi se. Ajde da uključimo samo još to, da vidimo šta kaže Krotić. Ajde. Halo, dobro jutro, dobar dan, ko je?
Halo. Halo. Ko je? Halo, ko je? Marko, ja si svesan da si mi dužan sad 5000 evra. Ko je to? To si pedofil. Nećemo te, ajde, brate, re, hvala ti, ajde. Zbiljnije. Prijatno, brate ja, moj. Ajmo dalje. Šta znači ovo sad? Znaš što ovo liči, dragi prijatelj? Pa liči, da. A? Da jevi ga, dete nije vaspitavno kako treba. Tako, a? Tatica ima laku ruku. Nije ga dobro lijemo izgleda. To je dosta jaka priča. Da vidimo, ovaj, jel ima tu na TikToku? Šta se događa? Ajde, znaš zašto? Zato što mi nemamo TikTok, ni Kendi, ni ja. I ovaj, totalno smo ovaj, nemači pojma kada je u pitanju ta mreža, hoćemo da nam ti objasniš kako to funkcioniš. Šta sad tebi ljudi tamo pišu? Pa evo sad ću da kažem. Naši gledalci ovdje to mogu da čuju. Da, neki broj telefona, valjda gdje da se javim. Aha, znači 064-015-0322. 064-015-0322. Ovaj, zovite za uključenja, tako da, eto ljudi. To je to. Javite se, snimamo spot posle ovdje u studiju za Šta je ljubav, ne moram povrediti nikada više. Mila će da me zove, pusti Milu slobodno. Milo da pusti. Jel si ti iz Hrvatske? Samo hrvatski broj sad. Mila zovi, samo ti. Ajde. Sad je prilika, ona mi je moderator i ona ovaj... Što znači što je moderator? Pa ona je ovlašćena da mute, da uređuje profil. Aha, ona ti se bavi TikTokom, je li tako? Da. Imaš ove ljude koji to rade? Imam, pa moj lav je jaka priča. Čekaj, brate, sekund jedan. Ti imaš ljude koji to rade? Da. Pa mi nemamo te ljude, brate. Je moguće to, brate? Pa, ja... Evo, zove Nenad Ćurčić i Nataša je zvala. Dosta ljudi pozvala sam. Ajde, Nenad, zovi, bre. Halo, Nenade. Nek zove hoće. Halo. Ko je s nama? Ajde, Mila, zove. Odakle se javljaš, kućo? Iz Kulina. Iz? Odakle? Smanji zvuk. Iz Kulina. Mutiraj ti TikTok. Aha, iz opet Kulina. Te nismo čuli. A, čekaj. Iz Kulina. I ovdje ludnica, brate. Kaži mi jednu stvar. Evo ga Marko Jack tu. Šta je ljubav, brate, po tvojom mišljenju? Da. Ode, dečko. Ne znam šta je. Ajmo Natašu da pozovemo, Nataša nas jedemo. Možda djevojka želi da dođe da ovaj, učestvuje u spotu. Inače, ako zovu iz neke druge zemlje, treba da ukuca +381. Da, pa onda 64-015-0322. +381-064-015-0322, Mila. Halo. Halo, Nataša. Sa Red TV-a te zovemo. Pade i Kendi, Marko Jack, zajedno sa vama. Zvala si nas? Zvala sam nas. Htela sam samo pita Marka Jacka. Pošto on u live-ovima priča kako je sve gluma, pa sam htjela da ga pitam zašto devojke u svojim glumama zove kurvama i to. A, jesi to desilo nešto? Mislim, lupa, dobro, ako je gluma, jeli, ti si scenarista, mislim. Lupa gluposti. Dobro. Lupa gluposti. Mislim, evo mi, što je to, nećemo da se bavimo, mi smo vas pozvali da... Ma neka radi šta će, kad ne iđe neki normalan komentar... Zašto? Zato što ne možemo, znaš, ne znamo, imamo propuštene pozive, hoćemo da ispuštimo sve. Pazite, meni tu uopšte ne smetno, tu su sve dobre i loše strane. I vas neko voli, neko mrzi, tu su naši ljudi. To je normalno. Neko nas voli, neko nas ne podnosi. Neka samo gleda. Tako je. Samo to ima da kažem. Gledajte. Je to poenta, bare? Da li misliš da nema, kako se zove, nema loše reklame? Pa i nema, ali generalno ja se trudim da to bude promocija mog kontenta, moje priče, a ne da... Malo pre si rekao da tebe, brate, istinski, znači, pa, radete hejt komentare. Da, volim zato što... Kako se, jesi sad, jel ovo hejt bačen sad, jesi ti sad jesi sad u poloj snazi, jel to? Ne, baš me briga, realno. A? Kako kaže ti cigrica? A mene libot skura, šta o meni ti misliš i tako to, za sve mene libot skura, samo da šibam još ovu nogu. Skura, hejteri, šta od meni ti misliš i tako to, za sve mene libot skura, samo da šibam još ovu noć. Cokim da pukre. Šta si rekao to? Pa cokim da pukre, bre. Cokim da pukre. Hell yeah! Hell yeah! Ajmo sada da ocenimo, brate, par ovih eurovizijskih nastupa, čisto da vidimo kakva je situacija. Možemo reći da sada u ovom trenutku vodi Zorija. Dobro, da su odmah iza nje 7,9 Bojana i David. Zorija, dakle, ima 8 poena. Iza njih se nalazi Breskvica sa 7,7 poena.
A da ne čitam sad sve redo, vidjet ćemo šta će i kako će dalje ocijeniti. Sljedeći je Georgi. Tako je, Georgi Luna Park. Samo pre toga da zaključimo i onu priču koju smo ostali dužni ljudima. Znači, gledali smo tebe u serijalu TikTok u realnom životu. Jesi provalio, su one devojke, jesi provalio da li glume, ne glume? I kako je to izgledalo za tebe? Sa Marijom i sa Brankom kada snimam. A to, pa ljudi, ja sam tad, morat ću da razočaram celu, da kažem, ceo svet i celu javnost. Ja sam tad imao jednu devojku. Ja sam imao devojku, neću da kažem iz koga grade, ajde da kažem, mogu da kažem da je to nedaleko od Beograda, a nije Beograd. I bukvalno mi smo bili nekih mjesec dana zajedno i nije puklo zbog toga. Puklo je... Puklo je kad nije zašlo ovo. Puklo je zašto ne na premijeru. Ali slušajte. Ja sam to rekao i Mariju i Braku. Kako ispadne, neki ispadne. Ja ću da budem profi, ja ću da budem na visini zadatka. I to je da budem... To je bila neka kombinacija spontanosti, glume i realizma. U smislu spontanosti, jer oni su doveli te devojke. Dobro. Glume, ti nisi znao. Čekaj da vidimo, je koncept bio. Doveli su devojke, tri devojke su kao ne, tu. Ne, četiri. Dobro, tri su zbog para. A jedna je... Ali čekaj, a prava, sad će moja inteligencija da te ostavi bez teksta. Nemoj da reći. Oni su sve došli zbog para. Slušaj sad i ti ovo. Mogla je svaka, slušaj sad. Slušajte! Ali je glumila, onda je glumila. Ne, molim vas da čujete. Ma da, ja ne. Ima da kažete. Ma šta je ljubav onda, brat? Ljubav je prevara, osim kada otpeva Marko Džek. Marko, šta je ljubav? Džek. Šalim se sad, šala na stranu. Svako divojak je mogla, pošto je došla motivisana je zbog para, tako? Dobro. Svaka devojka je mogla da kaže, ja sam došla zbog para. I ova neka koja je, da kažem, izgubila, mogla je da kaže, ja sam tebe htjela. A da je ta koja je rekla bila, ja sam došla zbog ljubavi, da sam nju izabrao, isto bi rekla, zbog para, da uzme pare. To je ono, Lazaru, ti si igrao šah, crvena inflacija, ono. He played chess while we played checkers, brate. Znači, crvena i plava pivula, Marko Džek always lose when is love. To je ta priča, brate. Nemo sreću ljubavi, vidi. Malo internacionalna varijanta, ovo sad bacaš na engleskom neke prijave. Jel imaš fanove iz ostatka sveta? Imam, ali za sada samo par njih iz Češke, iz Britanije, Amerike, ali sad ću da krenem promociju... Sto naši ljudi? Sraci. Ali sad ću da krenem i agresivnu promociju, ne agresivnu, agresija, nasilje, nego u smislu da malo krenem i da se eksponiram worldwide, pošto engleski mi je solidan, da kažem, još ću da ga usavršim. A kako to ide? Koja je razlika kad praviš TikTok? Kako... Ne, sve na mom TikToku, ali zbacim na engleskom jeziku, pa nek dođu ljudi, nek naruče čestitku i Amerikanci, Englezi, Da, zašto da ne. A kad mogu oni crnci, što ne mogu? Vajra, brate, kad mogu oni crnci, a dobre fora crnci. Ali, znaš šta, mora da budem iskren, pazi. Ja te okuniti si. Evo sad ću da ti kažem. Slušaj, kad se već dostigao ove cifre... Tri zrna pirića. Slušaj sad ovo. Sad ću da čuješ. Šalimo se, naravno. Nemojte da nas ubijete, molim vas. Nemojte, molim vas da... Nemojte. Ubijte nas, samo nemojte da nas... Nemojte, slušaj, nemojte nas povrediti. Nemojte nas povrediti. To, makar to, daj da, neka bude nešto. Ej, ćeš da čuješ utehu od ove tvoje iz urednice, što nas je utešilo. Svakoj čas dobije piće od tebe i od mene. Mi nismo debeli i nemamo viška jer 5 kila nam dode kamera, tako da to je to. Kada je to rekla? To nešto za mene rekla? Ne, rekao. Ko rekao to? Ja je pitam što ljudi spadaju krupnije pred kamerom. I ona kaže 5 kila dode. Nije. Što znači? Nije, nego, brate, ume kamera da naduva čoveka, kunem ti se, ne znam na koju foru, ali... Ali, brate, onda kaže da je kamera 5 kila. Pa vidi ga, Candy, ovdje izgleda kao... Da, pa on puca. Pa ti izgledaš kao da si bodybuilder, ja. Brate, kao Thorov burazir. On izgleda kao Marko Džeki. Kao Loki, brate, kao 100 Loki, brate. Ne, on izgleda kao Marko Džeki srednje godine. Ovako Marko Džeki izgleda zapravo. Ovo moja kamera dobro. Ne, on izgleda kao Marko Džeki iz srednje škole. Da je to ta priča i došli smo do ovog trenutka kada ćemo malo da se vratimo na muziku. Da. Zato što ova emisija pre svega mora biti jedan svojevrsni emotivni roller coaster, pa tako ćemo sada da se prebacimo na drugi Luna Park, sa ovim smo ovdje završili. Georgi, da. Momak koji se predstavio poprilično dobro u ovaj IDJ show, je li? Snimio je posljednju, ne znam, jednu ili dve pesme, možda ima i saradnju, ne znam, dve, tri, neće zamiriti čovjek, ništa nije sporno, koji su popričali dobre.
Da, da. I da čujemo njegovu pesmu, važi? Ajde, može, što ne. Okej. Okay. Zašto je Đorđe? Jel vidiš njega negde? Pa... Mislim, na internetu i to. Pa, da budem iskren, možda malo na YouTube-u, ali pošto algoritmi su se sada usavršili, izlazi ono što najviše traži. Aha. Automobili, neke naše drame, Maminjo, Luka Silni, malo o njima, nešto od Bake Prasete i onda se ostalo strani kontent, tako da nije mi toliko baš izlazio, ali čuo sam za njega, da, jes. Ajde da vidimo šta kaže brat koji te nije našao u algoritmu. Pesma ima taj radio vibe, kao radio edit. Dobro, dobro, e, dobro ti to... Dobro si ti to karakterisati. Pa, mnogi ne znaju da se ja završio nižu muzičku smer violinu. Ovo je radio... Mogu ja da ispričam nešto fan. Sebi što niko nisu. Ajde. Prvo, samo... Ne, samo da ispričam na kraju. Jeste. Jest. Niža muzička smer violinu. Posle toga, glumio na dramskim sekcijama. Dobro. Bio u prvom glasu Srbije. Znači, to su, da kažem, pa, te neke... Vidimo po komentarima. I kusam pevao godinama unazad. U crkvenom holu. Da, nek, vidimo i po komentarima da se, da se razumiješ, zato što oči mi je bila folk, ti si rekao folk kad je radio, kad je pop. Ovaj, tako da mogu da prepoznam šta je dobar kvalitet. Dobro, ajmo onda dalje da vidimo. Đorđi je dobro prošao, nije loše uopšte prošao. To je 7.3. Možeš da znate, pustiš. Imam ajde, jako pusti percepciju. Žestok kriterijum, realno, surovo realno. Prestice je dobila 7.7. A nećemo otkriti ko je dobio 8. Ajde, da ne bude, ovaj, da otkrijem koji je moj kriterijum ocjenjivanja. Jebi ga, to je neki moj lični kriterijum. Ja više volim taj dance, radio, edit vibe. To je neko to. Ima folk vibe, ne moraš ti neko da objašnjavaš. Vibe, sprge. Ovo je, alo, Marko Jack žiri. Znači, ti ne moraš da objašnjavaš svoje kriterijume. Ti po svojom nakon činju. Ma ne, volim da rešim tu misteriju. Ja volim taj dance fazon. Impulsivno, samo, brati, to je meni to. Meni je malo za početku, mislim, dobro. Evo, Zena, Zena. Malo mi je zvučilo jedan sastav kao oni mi kažu, a ja im kažem. Znaš, da. Kao sastav neki, ali dosta dobro otpivali. Eto, svano. Tako sam proveo raspust. Da. Oni mi rekli, ja im rekao. Zeyna, opa. Ajde, čujemo Zeynu, ona kaže da je najbolja ova pjesma. Evo da vidimo da li. Ajde. Jao, 6.1. Jao! Ne mogu, 6.1. Ja rekao, sad će da je stavi 20. To kaže 6.1. Zašto? Dobro, Marko, dobro. Brate, pa ne ide, bre, ovaj hard beat, ono, mislim, za Euroviziju. Mislim, stvarno, ovo je kao hard bass neki, mislim. A eto, škola. Ne ide to za Eurosong. Za Eurosong ljudi moraju da shvate. Šta ti? Nemoj da im pričaš. Nemoj, uradi sledeće godine. Nemoj. Nemoj pričati. Dok mi je sad neko neko podnije da govori. Ne, šta? Ne, da kažem šta neće nikad izaći. Crne cipele, crno delo, bela košulja. A što se tiče Eurosonga, dance beat, radio edit, lepa melodija, da bude pevušiva, da bude banger, što kažu, real banger. Znači ono da kad pustiš, da kad plačeš. Tebi, brate, nije engleski onako, nego je, boga mi, dobro, vidim ja nego ti izgovaraš. Pa jeste, evo, fazi kad banger. Da. Ti si, brate, kao da si iz Chicago moji. Nije rekao banger, nego banger. Da, banger. R čak ima to. Znači, o, to je Marko Jack iz Chicago moji, znaš ti da dule. Znaš ti dobro koji, brate, banger. Marko Jacka, da ne znam engleski. A šta, čekaj, molim te objasni to sad. Pre nego što čujemo tajni začin od ove slatkice. Kaži, brate moj. Kad dosa? Pa, boga mi, kad dosa, dobro dosa. Kad dosa, dobro, da pusti odmah. Ajde, čujem. Stani, izumira je života ti. Kad dosa. Da, 500 dinara to. Kad dosa. Šta ona je kopila ono Doja Cat, vjerovatno. Ne znam, brate, inače, ja sam... Ovo je Cobi radio. E, ja vidim ne, i po slici. Čaj da čujem. Ajde, čujem. Ali početak je malo pokvario. Početak je skroz bez veze. A refren je okej. Okay. Ali falio je malo vokala, da bude još kvalitetni vokal. Kako zove ona druga što sam ocenio? I ova prva. Zeyna. Zeyna i ona druga. Ova m.ira. Kako? M.ira. M.ira. Čekaj, ovo što je 8-1 ocenio. Da, na početku, posle 10. 8-2. E, ne, ček. Posle si rekao Zorija. Zorija i ona druga. Breskvica 7-7. Dobro. A ova m.ira, nju si najbolje ocenio. Ne, 8-2. Njih dve imaju mnogo bolji glas. Dobro. Njoj si dao 6-4, mi smo Marko, Jack ocenjuje pesmi za Euroviziju, ovde gledamo kakva je situacija i da li šta je ljubav kao pesma i kao numera bi mogla da bude, eto, da se nađe među ovim hitovima, što da ne? Ja mislim da bi. Ti možeš komodno za sledeću godinu da se prijeviš i da očekuješ... Bože zdravlje, da očekuješ da se nađeš ovde. Da budemo što jači. Mi smo ovde, želimo da... zajedno što jači. Brate, tako je. Da smo mi prijatelji ili nismo, kaži. Pa ne bre, normalna priča bre, brate, šta je ljubav, nemoj me... To, kakve kratke reklame sada? Ajde onda, ići ćemo na kratke reklame, pa ćemo da nastavimo, može? Dobro, ćeš da pustimo snimak ili... Jel smije da bude live kad su reklame, smi? Smije, samo ti nastavi live. Važi, dogovoreno. Šta želiš? Idemo direktno na reklame. Jel smo ušli u live? Ajde, smo ušli u kakvu reklamu, a? Nismo još, evo sad ćemo... Sad se dogovaramo, šta ćemo da radimo za reklamu?
Hoćeš da idemo odmah na reklame ili hoćeš da pustimo neku pesmu da idemo na reklame? Ajmo odmah na reklame. Ajmo odmah na reklame, što da ne? Na reklame. Na reklame, pa da odmah na reklame. Ma da, to je ta priča. Dobro jutro, dobar dan, dobrodošli, dobri ljudi. Marko Jack, hell yeah, u studiju Candy Panda zajedno s vama da upoznate neke divne ljude koje Srbija ima da ponudi. Sad si upravo došao do jednog dobrog zaključka, jedne dobre ideje. Da, na primjer, ako neko hoće da se oglašava preko tvog profila, on tebe kontaktira. Imaš neke standardne ponude, ali premium advertising, opcija kod Marka Jacka, vam donosi da... Upravo vi budete oni koji će se izdvojiti na sam vrh tih ljudi koji žele da se oglašavaju, da njihovi proizvodi budu viđeni, da svi čuju za njih. Naravno. Marko Jack u svom live-u, pored ove neke osnovne ponude koju izaberete na njegovom profilu, on u svom live-u, tokom live-a, u nekom trenutku samo upliva u reklame i ispriča nešto o vašem brendu, čisto da svi gledaju se to čuju. Evo jedna live reklama za RTV. Ajde. Može, 3, 2, 1, premium advertising. Gledajte sad, daj mi telefon, tvoj telefon. E, samo da bude. Ali sam se nešto smorio prije. Šta je bre ovo čovječe? Halo? Šta mi preporučuš? Smorio sam. A, Red TV. Dame i gospodo, samo na kanalu Red TV-a. Svestrana fantazija i premium content sa Markom Jackom. Dođite i da se družimo zajedno. Vidimo se. Kako se... Ovo ćemo da puštamo kao promo. Imamo džingl. Ali da stavite grafiku Marko Jack Premium Advertising. Nema šanse nikad u životu. Imamo džingl. Stavit ćemo, bare, brate, svaka ti čast, kunem ti se. Hoćemo da nastavimo dalje. Još malo ocenimo. Još malo, dobro si, ljudima se ovo dopada kada ocenjuš pesme. Ne, hoćemo da ocenimo, ali ljudi, da znate, ja nisam čovjek koji je bezobrazan i to sve. Stvarno, nikog ne mrzim. Ovo je realna ocena. Znači, kod mene favoriti imaju ljudi koji imaju Radio Edit pesmu. Pesma koja je banger. Ajde, čujemo da li ovo Radio Edit. U pitanju je Hristina i pesma Bedem. Evo da čujemo. Ajmo. Uživaju u tvojim komentarima i tvojom ocenjivanju ovih pesama, jeli? Ali hoće da čuju pesmu malo, da dožive i oni to na neki svoj način. Ajde da ih pustimo strofu prvu i refren, bez obzira ako ti doneseš sud u prvoj sekundi da je to desetka ili broj dva. Dobro, okej. Pusti malo, znaš, da otvorimo pesmu. Baš. Ajmo sad uradimo u ovoj sljedećoj varijanti to. A nekako su mi svi vrte kao da, znaš, kao da je bilo šta ćemo, kako ćemo, ajmo svi neke melanholične i svi su kao, jer nemoguće mi... Kao da su dogovorili, jeli? Da, 27 istih pjesama da su dosta slične. Ove te što sam ocenio su po meni karakteristične, drugačije su stvarno. Ove ko su najbolje. Evo, nemoguće misije, Hidrogen. Smatruje da nisu u istom žanru. Mlaka melodija dobra, 6,8. Brate, meni ovo kao da gledamo 6,8. Kao da gledamo neki novi klinci, pa kao neki Bay Bond. Pa to ti kažem. Kako se to zove? Bay Band. Znaš kako pevali? Ne gay band, nisam rekao. Znaš kako pevali? Nisam rekao gay band. Šta je ljubav? Oni pevali šta je ljubav, nemoj me povrediti. Znaš. Mnogo su mlaki, treba im energije. Mlaki su, treba im energije. Treba vibe, ono da pokrije. Vrlo brzo da presečemo cijelu ovu priču. Upravi 4 sata. Pa če, to je to. Ako ovako nastavite, morat ćemo da ručamo u live-u, brate. Emisija traje do 4, brate moji. A? Mi završamo za 5 minuta. E, pa budi brz, brate. Biću brz, zato i hoću. Da, ne bi jeli ovdje. Zamisli ono, jedem u emisiji. Zamisli jedem u emisiji. Hoćeš da ručkamo jedem? To niko nije uradio. E, mi će da uradio. Da reklamiramo prijatelje kanala Red Televiziji da hasam ovdje. I onda da poslušamo još jednom šta je... A dobra ideja. Brate, zašenio sam se. Sa šestica, to je to. A zašto? Ova devojka, stvarno, pevanje bih ocenio 7,2, 3, ono standard, a ovo stalo nekako ne ubedio. Imamo još vrlo malo vremena. A hoćemo da pustimo ljudima, da zalepimo na ekran. Uđi vamo, saopšti. Daj, ja ću ti saopšti rezultate, brzo, ajde. Evo, ovako, zvanični rezultati. Brzo. Idi od najniže na ovoj. Češ da sad ne mogu da što. Ajde, brzo. Ajde. I evo vam zvanični rezultat. Znači, Marko Jack je ocenjivao da ovo je 12 points for Australia. Ocenjivao je pesme za Euroviziju, ali od 1 do 10. Marko Mandić je dobio najgoru ocenu, peticu, koliko ja vidim. Dobro. Ako dobro vidim, Filari 5,4. Dobro. Posle Filarija da vidimo ko je... Filari Clinton. 6,4 Konstrakta. Dušan Kurtić 6,6. Bravo, brate. Milan Bujaković 6,8. Odlično, dobro.
Kenny nije mrtav, ajde, 6.9 jer je... Buški Esizi si rekao da te podsjećao. Da, da, 6.9 neka bude. Posle toga... E da, imali smo, a ti imaš ovdje i drugi deo. Teodora šestica, Zena 6.1, Kat Doza koja me podsjeća na Dojo Cat sa Team Cat 6.4. Dobro. Hidrogen 6.8. I onda krećemo od ovih sedmica. Niko nije dobio čistu sedmicu, šta je ovo? Mare. Kristina 7.4, Đorđi 7.3, Bojana i David 7.9, Breskvica 7.7. I gde ovde je najveća ocena? 8.2. Čekaj, jel si ti ovdje? 8.2, da. Ko je 8.2? M.ira. M.ira, ili ti? Na koju miru? Mira i percepcija je pobednik po kriterijima. I ko je na drugom mestu što je dobila osmicu? Zorija, nju nisi ubacio. Jesam. Jeste, Zorija je svanula, nema veze. Slušajte. Evo je, Zorija 8. M.ira, percepcija. Znači, na prvom mestu čekaj. I treći je Breskvica. Marko, nema vremena. M.ira, 8.2, prvo mesto. Hvala, to je to. Daj, vrati telefon. Gotovo, nema vremena, Mare, za tvoje zajebancije. Slušaj me sad ovako. Mi ostajemo ovdje, a vi imate naredna 2 minuta 42 sekunde da uživate u apsolutno mega hitu za koji ćemo snimati spot nakon što Lana bude... Češ da bacimo kombinaciju da ja ovdje odradim. Marko, hoću da sedneš sada. Ajde. I da odjavimo emisiju. Hvala ti na gostovanju, bio si divan. Sada ćemo snimiti spot, a vi uživajte u pesmi Šta je ljubav. Nemoj me povrediti nikad više. Marko Jack, Premium Content, subscribe, share, like. Ćao. Ćao.